Veliki pozdrav svim ljubiteljima vaterpola, dobrodošli u 51. izdanje omiljenog podcasta Pod kapicom. Zakazali smo ovo druženje u terminu održavanja olimpijskih igara i vaterpolo turnir koji počinje u nedelju i naravno ćemo mu se posvetiti i pričat ćemo i o ovom podcastu oko svih dešavanja u Tokiju. Poznato je da se oprašta jedan deo najtrofejnije generacije srpskih vaterpolista na olimpijskim igrama. Poznato je da će igrati i Crna Gora i Hrvatska iz regiona, tako da sva pažnja vaterpolo javnosti biće usmerena na olimpijski turnir u Tokiju i nema sumnje da će to biti jedan od interesantnijih turnira kada generalno pričamo o olimpijskim igrama u Japanu. S druge strane, ja bih sad na ovom mestu da se pohvalim i da se zahvalim u krajnjem slučaju Andriji Martiću na pozivu. Podcast Pod kapicom je učesnik medija lige fantasy vaterpola olimpijskih igara u Tokiju. Napravili smo ekipu. Aleksandra Milošević, ime podcasta Pod kapicom, onako moja najdraža saradnica, moram tako da kažem, i najvrednija, ona je napravila ekipu, pa eto, tokom podcasta u naredne dve nedelje pričat ćemo i o fantaziju, vidjet ćemo kako ćemo uspeha biti. Učestvuju onako mnogi novinari iz regiona, a i šire, pa i to takmičenje verujem da će biti prilično interesantno. A kada je u pitanju ovo 51. izdanje, u gostima imam jednog sjajnog vaterpolistu, sada već bivše, koji završio karijeru, roditelja, supruga, čoveka koji se bavi trenerskim poslom, čoveka koji je zaista onako iza sebe ostavio mnogo toga kada je reč o karijeri, vaterpolo karijeri, i mnogo mi je drago što ću imati priliku da eto narednih sat i po do dva da onako napravimo jednu retrospektivu da je njegove karijere. Sa mnom je Đorđe Filipović. Đole, dobrodošao u studiju Na kraju univerzuma, i kao i za svakog prethodnog gosta, kako ti se dopada u našem univerzumu? Pa prvo, dobar dan i bolje vas našao. I hvala na pozivu. Super je ambijent, pravi sportski, upotpunjen rekvizitima, tako da delim mišljenje prethodnih gostiju koji su se ovde komotno i udobno osjećali. Nadam se da će vremenu da ti bude sve prijatnije sa nama. Ja sam poslije vreme onako sa sagovornicima volao da pričam malo o nekim aktualnim temama, pa da onda provrtimo karijeru, a s obzirom da si je ti pre mesec, dva dana završio, ajmo da krenemo od samog starta. Kaži mi, kako je vaterpolo postao deo tvog života, postao deo neke svakodnevnice, generalno tvoj sportski izbor? Pa sad si me vratio dosta unazad, znam, par decenija. Generalno me je sport od uvek zanimao i sportski sam tip, tako da vaterpolo je slučajno pao kao izbor. Za to postoji interesantna priča da su roditelji hteli prvo da me upišu na fudbal, u školu fudbala, Partizanovu školu fudbala u Petliće. Mama je preko jedne koleginice stupila u kontakt i dobila preporuke da odem na prvi trening i ispričala mi sve kako to tamo izgleda i da se puno putuje i druži i takmiči. I ja sam u prvom momentu bio za to da odem, i posle par dana kad je pitala, dobro, tata je pitao, idemo sutra na trening, ja sam došao i rekao, znate šta, ja sam ipak promenio mišljenje, ja ne volim puno da putujem, tako da ne bih da idem u tu školicu fudbala, jer sam čuo šta ste mi ispričali, tako da ja ipak ne bih da krenem na fudbal i u tu školicu. I nakon toga išao sam u predškolsku i na jednom sistematskom pregledu su ustanovili blagu skoliozu, krivljenje kičme, i preporučili su da odem, da krenem sa plivanjem, da odem na bazen. I krenuli smo, otišli smo na bazen tim povodom najpre, i nisam znao da plivam, priznajem, i otišao sam u školu plivanja od sportskog centra Banjica. I krenuo sam sa početnim kursom plivanja. Tada je bilo dozvoljeno roditeljima da ulaze sa decom u bazen, da vam pomažu, jel, pošto nisam mogao da se još uvek održavam sam. I tata me vodio stalno, ulazio sa mnom u bazen, i taj kurs je trajao par meseci. I kada je došao vreme bio je završni ispit ili test, polaganje,
mi smo pre toga neki period je bio da nismo odlazili i ja kad sam otišao, trener koga da pomenem, Aćim, izvinjavam se, zaboravio sam ime i prezime, okay. I je rekao, pa kaže, ovde je završen kurs, svi su već ispolagali i dobili diplome. I ja sam se tu onako rastužio, ubedačio i šta ćemo sad, kaže, sad ćeš ti da naučiš da plivaš, sad ćemo sve. I, a interesantno da me mama odvela taj put, tata je bio odsutan na nekom putu, je bio, i mama me odvela i mic po mic, ja proplivam sa leđno stilom. Tako sam počeo i kaže on, pa vidiš da znaš da plivaš, vidiš da si naučio, i dobijem ja i diplomicu i vratimo se mi kući i tako sam, da kažem, naučio da plivam i mama i dan danas voli da pecne tatu da mu pomene kako sam, u stvari kad me ona odvela, naučio da plivam, ali kako pre toga sa tatin trud nije davao rezultat. Tako sam naučio da plivam i posle toga sam još produžio, znači to je bilo sa nekih šest i po godina, produžio još dva, tri kursa koja su bila, znači ukupno su bila četiri. Ja sad ne mogu se sjetiti naziva svakog, ali sjeti da je bio jedan, ovaj prvi bio početni, pa posle, ne znam, trenažni, pa napredni na kraju, i to je bilo usavršavanje svih stilova plivačkih. I kad sam to završio, među vremenu sam onako bacio oko na bazenu šta se dešava, vaterpolo trening sam video i onako dopalo mi se malo isto uz tatino isto sugerisanje, pa kao vidi, ovo su ti vaterpolisti, ovo je tadašnja generacija, je bila aktuelna, Šoštar, Goran Rađenović, Igor Gočanin, braća Udovičić, Pele Zimonjić. I onda mi je baš to bilo interesantno, sećam se baš da mi je apostrofirao, vidi Šoštar koliko izađe iz bazena, ne znam, vide mu se jasno kupaće, gaće se ocrtavaju, i otprilike indirektno mi predložio da eventualno sledeća stanica bude školica vaterpola. I tako je i bilo, tako da sam 91. evo sad sam se tačno setio, sa 8 godina upisao školu vaterpola kod legendarnog Mirka Bosanca, nažalost pokojnog, od pre malo manje od godinu dana, i tako je sve počelo. Što se tiče moje neke povezanosti sa prvog kontakta sa vaterpolom. Ja napravit ću samo jednu digresiju, sad si pričao o plivanju, znaš zašto mi je interesantno, jer s kojim god tvojim kolegom da sam pričao, svi su mi govorili, Đole je strašan plivač, sad već možemo, ne možemo kažemo bio, nego mislim u vaterpolo bazenu bio, pošto si završio karijeru, tako da eto, sad je plivač penzioner, ali vidiš kako pamtit će te ljudi kao sjajnog plivača. Pa jeste, to je jedna od osobenosti i karakteristika mojih igračkih, taj plivački deo, da sam bio dobar plivač. Mogao sam dugo u kontinuitetu da plivam na visokom nivou. Jednostavno, plovan sam, taka je konstitucija telesna, i taj plivački trening mi nikad nije bio problem zbog te konstitucije tela. Znači, nikad nisam imao problema sa kilažom, sa gojenjem, tako da sam uvek se lako kretao kroz vodu, i zato su me dosta apostrofirali kao neko ko dobro pliva, ko se dobro kreće u bazenu. E, zato sam i teo ti kažem, mnogi su ovde žali kako im je smetao taj plivački trening, tebi očigledno pa nije. Pa da, nije mi smetao, zavisi šta se plivalo u stvari, ali većina mi nije bio problem, i pogotovo ta neka aerobija, to i dan danas praktikujem, i kad sam i praktikovat ću još i sad kad sam završio. A evo, ocire malo te uspomene na početke u Partizanu, na legendarnoj Banjici, neko, kako pamtiš društvo, koliko ti je bilo naporno da izguraš dan, koliko su strogi bili treneri? Pa nije mi bilo naporno, za početak sam krenuo sa tri puta nedeljno treninzima, pa se to povećavalo. Nasuprot tome da je bilo naporno, uopšte bukvalno nisam mogao da se umorim, i roditelji su to isto uvideli bili, i umeo sam često i pre treninga da se igram napolju. Kažem, volim sport i volao sam i tad, i igrao sam i fudbal i košarku, i to onda sam posle toga samo produžavao na trening, tako da mi nije bilo naporno i bilo mi interesantno. Imao sam tu sreću da mi Mirko bude prvi trener i da mi on tu ljubav i da tu bliskost sa vaterpolom usadi i približi vaterpolo na pravi način, tako da sam ga uz njega zavoleo. Mislim da možda i ne moram da trošim reči, samo ću se složiti sa svim onim koji su moji prethodnici ovde o njemu govorili.
sve najbolje u svim superlativima, pogotovo za taj uzrast. Ne bih dalje sad detalji su i iskreno, s obzirom da je, da je pokojni, nije mi ni lako sad ovaj da, da koliko je on bio jedna pozitivna ličnost. Tako da je on sigurno jako bitan u tom početnom, početnoj fazi, da još više se taj sport koji dete neko konkretno mene interesuje, da ga on još više meni približi i, i da ga još više zavolim. Kod njega je bila ta faza jednu godinu dana, to je ta pretakmičarska kategorija početna, više smo bili u onom čuvenom malom bazenu, što svi isto apostrofiraju, što jeste od osobenosti i Partizana i Banjice i škole Partizanove, tako su svi počinjali, čuvene kolone u malom bazenu, pa izlazak u kolonu van bazena, to je da toliko bilo dece da, da nisu neki tek su dolazili do kraja, neki još nisu stigli da skoče koliko je bilo dece. Bili smo malkice, mislim, izmešani, a posle toga već prva takmičarska kategorija je bila, znači, uzrast do 10 godina. Znači, sa 9 sam prešao, prebacili su nas, 83. godište, u tu takmičarsku prvu kategoriju. Trener je bio Mića Perišić, isto u vaterpolo krugovima poznato ime. I dan danas se viđamo na 11. aprilu i evociramo ponekad uspomene na, na taj period. Isto tako jedan sjajan pedagog, trener za, za, za taj početan, početni nivo, koji me isto dosta stvari naučio i dosta navika usadio i vodio na tom prvom turniru u Herceg Novom. Sećam se da je, da je bio 93. godine u doba onog, one inflacije i ono zlo doba koji, koji većina ljudi ne želi da se seća, ali meni je to, niko ne meni je to bio stvarno neverovatan doživlja i događaj, tako da eto, po tome pamtim nekako taj, taj prvi početni period. Da kažem, tamo smo već postali pioniri do 10 godina, prvo takmičenje, prve utakmice, tako da bila je još Jugoslavija, tako da jako, jako lep period. A, a saigrači u tom periodu, jeste bili skladna grupa, kako, kako ti je, ili ti, ili ti bilo draže to druženje koje si imao na bazenu od onog u školi, recimo, ili si, si imao tu neku, pravio tu neku razliku, ono, šta ti je bilo, ajde da kažem, interesantnije, gde si se bolje, gde si se bolje uklapao? Pa, moram da kažem, s obzirom da sam, jeste, svaki dan sam išao u školu, a onda smo počeli svaki dan da treniramo, tako da sam imao dva društva, da kažem, da. Jeste, iz škole i sa, sa bazena. I vremenom mi je i ovo drugo sa bazena postojalo jednako drago kao i ovi iz škole. I znači, drugi deo dana, obično deca imaju običaj da, ne znam, posle škole odu malo kući pa se vrate u školsko dvorište, pa možda opet bude isti krug dece koji se druže, a ja sam odlazio kući pa sam odlazio na trening uveče i, da kažem, menjao društvo, ali sam se brzo pronašao i sa njima i u toj grupi. Naravno da su i ti treneri zaslužni za, za to, to jeste jedan cilj neki, da se i lepo i družimo, da se homogenizujemo, sve kao neka priprema jednog dana što nas čeka, ukoliko naravno želimo da se posle penjemo stepenik po stepenik i da grabimo ka, ka nekim ozbiljnim pričama i igračkim vodama. E, neću ti pitati sada za druge sporte, mada si već nešto počeo sam da govoriš, jer imam za kraj neka vrlo interesantna pitanja, dopašće ti se. Zanima za te početi, kako si provodio slobodno vreme, kakav si džak bio? Znam da, recimo, u to neko vreme, da ne kažem naše vreme, pošto sam stariji od tebe, ali recimo treneri tada nisu praštali slabe ocene. Morao si da budeš i dobar konkretno ti u bazenu, ali si morao da budeš i dobar đak. To se podrazumevalo, išlo jedno sa drugim. Jest. Upravo si skroz, imali smo obavezu da donosimo na kraju školske godine, pa čak i na polugodištu, đačke knjižice na uvid trenerima i onda smo čak i diskutovali o tome ako neko nije imao sve, da kažemo, odlične ocene, zbog čega je četvorka iz ovoga ili možda trojka iz onoga, i čak nisu bile ni dozvoljene negde tako niže ocene, dok ne popraviš nećeš dolaziti na treninge. Bile su i te vrste obaveza, da ne kažem, pretnji, tako da jeste, insistiralo se na tome. Sad danas ja kao trener, isto pošto sam trenirao taj ugao me zanima ugo, sad, zato sam se to i pitao. Insistiram na tome, tako je, to sam zadržao i to jeste jako bitno,
ali u to vreme je bilo još bitnije i bio sam dobar đak, odličan, nisam imao uvek sve petice, ali sam uvek bio odličan i osnovna i gimnazija posle. Da, tako da, ali to je bilo jednostavno obavezno, stvarno one sa lošim ocenama treneri nisu dozvoljavali, ok, imaš toliko i toliko dana da popraviš ocenu slabu, inače nema trening ili nema nastupa na takmičenju. I se dešavalo da neko nije uspevao to da uskladi, pa da zarad toga što imao loše ocene nije imao priliku da, recimo, ne znam, putuje negde, da napreduje, da ne znam šta pa god. Pa nisu baš bili, oni su više to se zadržavalo na pretnjama, da, na uslovljavanjima, više, da, pedagoške mere kako bi isprovocirali da si u tog segmentu bude uspešan. Mislim da baš toliko surovi i striktni nisu bili, ali je sigurno bilo razgovora i diskusija na tu temu. Da. Treneri u Partizanu su neizbježni deo svake priče, svih vas koji ste prošli kroz tu školu. Ti si napomenuo Mirka Bosanca, ne znam da li želiš da istakneš još nekog, ili i ja bih volio da možda ako se setiš neke epizode koju smatraš da je u tom nekom periodu tog odrastanja, sazrevanja bila bitna, vezana je za Banjicu. Pa pomenut ću i ostale trenere koji su me posle trenirali i svako od njih je imao deo dobar uticaja na mene. Znači, nakon Mića me je trenirao kratko Srđan Marić, momak, čovek sad u zrelim godinama iz Herceg Novog, možda i manje od godinu dana, i onda je tu moju generaciju uzeo Nebojša Mitrić, čuveni Mita, koji nas je vodio, boga mi, 5 godina, od 12. do 17. godine, i on je dosta veliki uticaj takođe imao na mene. I sad, među vremenu, već od 14. godine sam ja počeo da treniram i sa starijima, koje Nena Manojlović je došao sa mesta prvog trenera na koordinatora svih mlađih kategorija i uzeo već tu generaciju 81. drugo, ja sam već povremeno i trenirao sa njima. Jedno kratko vreme pred kraj juniorskog staža me vodio i Dejan Jovović i Dejan Udovičić. Tako da su to ti neki treneri koji su me trenirali u mlađim selekcijama Partizana. I svako od njih je imao određeni uticaj. Od svakoga od njih sam čuo nešto interesantno i nešto sigurno što pamtim, od nekog više, od nekog manje, ali kažem, Mita me je trenirao dosta dugačak period, ne samo trenirao, nego vodio tu našu generaciju, jer posle sam ja više možda trenirao sa starima, pa igrao turnire i utakmice za moj uzrast, za mlađe, mislim za mlađe, za mlađe od tih starih, za mlađu kategoriju, da, sam ja, to je moja 83. godište. I tako da kažem, svako od njih je sigurno ostao je deo njega u meni i njegovih nekih navika i pristupa i izreka i svega ostalog. Pitam svakog, neće ni tebe zaobići to pitanje, debi je verovatno nešto za prvi tim, nešto što pamti svaki sportista. Da li se ti sećaš debija, učinka u njemu, reakcije saigrača, ko su ljudi sa kojima si delio bazen u debiju za prvi tim? Da, pa sećam se, naravno, to je bila sezona 98 na 99, gde je prethodne godine bio fantastičan tim Partizana koji je osvojio Len Kup, gde su bili Vlada Vujasinović, Dejan Savić, Dači Kudinović, Nikola Kuljača, Brista Maljković, i onda se dobar deo te ekipe osuo i prvi tim je sledeće godine popunjen sa par nas 82. treće godište, gde su bili Vanja Udovičić, Žile Gocić, Dejan Milaković, Boba Nikić, Darko Golubović, sad, uglavnom nas petorica, tako je. I ja sam prvo počeo da treniram, pošto sam bio 83. takođe priključen, možda malo za nijansu kasnije od njih, da treniram samo. I pošto je liga nešto počinjala kasnije, recimo decembar ili januar je bio jedan prijateljski turnir još u novembru na Banjici, i tu sam odigrao prvu, ajde da kažemo, zvaničnu utakmicu, gde su, mislim, bile većina prvoligaških ekipa u to vreme, Budva, Primorac, Jadran Herceg Novi, Spartak, koliko se sad sećam iz ove perspektive, a zvaničan debi, da kažem, zvaničnu prvoligašku utakmicu sam, sećam se da je bio februar, recimo, 99. u Novom Sadu, gde sam isto otišao na to gostovanje misleći da ošte ne igram, čak ja mislim nisam i ponovo Bade Mantil bio, jer sam bio ubeđen da nema šanse budem u timu, i raspljivo sam se,
i izlazim sa bazena i Dejan Jović je bio trener i on me zove da li on promenio, da li neko drugi treba da bude u sastavu ili neko od starih nešto osetio da je povređen pa ne može da igra, on mi kaže, e, ostani igraš. Ja sad onako nisam nešto nije spravao za utakmicu, nego sam više šutirao ono, na go sa, da li sa Žiletom ili sa nekim, on 10-9 smo igrali između sebe i ja onako šok, sad, okej, evo, kaže, imaš, uzmi od njega bade mantil, spremaj se. To sam teo ti pitan, kako si bez bade mantila. Pa taj neko ko nije bio u sastavu je meni dao. Tako da se nije saznalo, sam zaborio bade mantil. Ovo, što bi isto bila packa ozbiljna od tadašnjeg i trenera i kluba i tako dalje. I sećam se, to je u Novom Sadu bilo. Ne sećam se po nekom specijalnom učinku i minutaži, možda jedno pola četvrtine sve zajedno, ušao sam nešto pred kraj treće, malo u četvrtoj, da li sam možda imao jedan šut na go koji je nešto bio izblokiran, eto toliko se sećam. I sećam se, to je bila ta 99. godina da je prvenstvo ubrzo i prekinuto, jer je bilo bombardovanje i tako je počelo što se tiče debija. Uh-huh. Posle se nastavilo, sledeće godine se promenio, Nena Manojlović je došao za trenera, isto sam bio u prvom timu, onda se tu opet malo izmenjao igrački kadar. Izvini, prethodno sam mi pitao kome sačekao u prvom timu. Uh-huh. Da. Sačekali su me Rista Maljković, Nikola Kuljača je bio najstariji kapiten, Čeda Drašković, Nenad Petrović, Uroš Ganović, uh-huh, uz ove nas mlađe, posle se bilo petorica pa su nazvali Ninja Kornjače. Klinaca smo bili baš mladi, 16, ja 15 i po godina i super su nas prihvatili, stvarno sećam se tog perioda da su nas svi onako, niko nas nije maltretirao ili znala se naravno hijerarhija i šta se sme, šta se ne sme, ali stvarno jedan lep prijem za početak i lepe uspomene na te momke. Sad ne mogu da se setim i svih tačno starijih igrača koji su bili tu u prvom timu. Jel znaš sa 15 i po godina da je vaterpolo tvoj poziv? Ili imaš svest o tome uopšte da... Pa tad sam imao da već hoću da ja sam toliko na svaki trening išao sa željom i kad nisam morao pre podne da dolazim, ja sam išao sam u sportsku gimnaziju pa sam mogao da kombinujem, ali tad sam već znao da i imao toliku želju da, i iskreno bila mi je velika i čast da treniram sa starijima i ja se sećam kad sam trenirao prvi trening sa njima, pa ne znam, dao sam Kuljači go, pa sam došao kući srećan, presrećan, hvalio se roditeljima, tako da mnogo mi je to imponovalo i mnogo mi je davalo elana za već nešto što sam želeo i tako da sam video već sebe u nekim ozbiljnim posle pričama, jer sam i pre toga već ozbiljno trenirao, mislim, ali želja nikada me nije napuštala, nikada nije manjkala. Da, fascinante su mi vaše priče, vi stvarno ste vi vaterpolisti specijalno kova, mnogi od vas su svašta prošli kroz karijere, bilo je tu mnogo, da kažem, uspona i padova u smislu da ste bili u sredinama gde nije bilo ni novca i da ste onako imali tekako razloga da razmišljate o tome da se možda nečim drugim bavite kako bi prosto mogli sebi da izdržavate, ali eto, jednostavno ste bili istrajni onome što volite i drago mi je da se u većini slučajeva ta ljubav neka i posvećenost isplatila. Pa sigurno, mislim, drago mi je da ti, pošto nas poznaješ i bliže, imaš tako mišljenje o nama, ali generalno mislim da je to dosta individualno. Tako je, jeste naš sport sa dosta problema i ovakvih i onakvih, ali sve je individualno do ličnosti. Ima neki koji su i odustajali, ali ko želi da se posveti tome i ko se stvarno da do kraja i ko ima pošten pristup, sigurno će i ostvariti ono, vratit će mu se svakako jednog dana. Da, a jedna od ideja ove emisije je da kroz te vaše priče ljudi gledaju i da ne dozvole više da se uopšte vaterpolo kao sport pati, nego da ima dobre uslove u kontinuitetu i da momci koji vole taj sport imaju onako dobre uslove za razvijanje, da ne moraju da prolaze kroz turbulentne faze kroz koje ste prolazile konkretno tvoja generacija, recimo, pa neki jeste, drugi. Da. Bilo je svakakvih, da, godina, perioda, sad što se tiče samih uslova, oni isto variraju, ma koliko te 90. godine bile turbulentne i zle, opet su uslovi bili koliko toliko pristojni,
Apsurd je da se čak desilo to da evo posljednjih godina je Partizan imao gore uslove, na primjer, za trening, iako da, je to sa 30 godina kasnije nego tad pre 20 i kusur godina. Tako da ne znam, jeste bilo nezgodno sa ove strane, neke društveno-socijalne svakako događanja su bila i to, a opet problema ima i pojavljuju se čak i oni za koje se negde smatraju da su prevaziđeni odavno i koji ne bi trebalo da se, koji predstavljaju neki minimum koji ne bi trebalo da se dešava. A pričali smo uspomenu padovima, ajde da se vratimo, 14 godina si proveo u Partizanu. Ajmo da se podsjetimo na možda najtežih momenata u klubu, kad pričamo o rezultatima, da li postoji neki poraz, neki događaj koji ti je onako posebno teško pao? Pa, teško mi je palo u sezoni 2002-2003, na kraju sezone, kad je klub usled finansijskih problema i nagomilavanja nekih dugova od ranije, morao da preseče i da tu generaciju i tu grupu dečaka, već momaka, većinom i ljudi odraslih, da jednostavno im da odrešene ruke da napuste klub. I te godine 2003. su iz kluba otišli i Žile Gocić, i Vanja Udovičić, i Boba Nikić, i Slavko Gak, i Milan Tičić, i koji smo godinu dana pre toga osvojili duplu krunu, i to je bilo neko jezgro te ekipe koja je stvarno lepo krenula i trebalo i da nastavi sigurno dominaciju tih godina, ali već sledeće godine su isplivali ti neki problemi. Ok, i konkurenti su se javili, Jadran Herceg Novi se podizao tih godina, ali mislim da bez tih problema da bi mi nastavili neku dominaciju i samo bi se pojačavali i dizali na još veći nivo. I onda kažem njima, sad ne mogu setim koliko tačno, koliko njih u tom momentu su jednostavno napustili klub i znaju svi, ne znam, Vanja otišao u Jadran, Žila otišao i Boba u Niš, Slavko i Tica su otišli u Primorac, ja ne mogu sad da se setim, Mihajlo Korolija je još godinu dana pre otišao, ne znam, isto u Niš opet zbog toga, tako da to mi je recimo jedan onako težak moment bio. Međutim, veličina Partizana, tad sam video, je bila u tome da se to već naredne godine nekako jako brzo nadomestilo. Naravno, nismo imali isti rezultat, ali smo bili, ne znam, četvrti u prvenstvu, ali je došla nova generacija, to hoću da apostrofiram, znači veličina i značaj te škole, došli su novi igrači, vojnici, znači to je ova generacija 86-7, neki 85-o i rezultat nije puno odstupao, nije puno falio, mi smo čak napravili senzaciju, ušli u Ligu šampiona, izbacili, ne znam, Barcelonu sa imenima, mislim da je Felipe u jednoj emisiji, od prethodnih emisija to pominjao, Ivan Perez, igrali sa Vašašom koji je bio mađarska reprezentacija u malom, Kašaš, braća Štajmenc, Madaraš, igrali egal, bukvalno na Banjici, na produžetki, izgubili njih. Znači, bukvalno nastavio se taj kult i trend Partizana da se ekipa menja, rezultat manje više ne trpi, iako smo bili mnogo, mnogo mladi i mnogo neiskusni. Znači, ja sam sa 20 bio drugi po starini, bio Miloš Korolija, kapitan najstariji, posle njega Gojko Pjetlović i ja, Marko Ćuk, i to je to ostalo sve ptići od, što Igor voli da kaže, od 16-17 godina. Igor je bio sportski direktor, a Šošter je bio predsednik kluba. Tako da, Dejan je Udovičić bio trener i to mi je, na ovu priču sam sad se malo nadovezao, šta me je prethodno pogodilo u prvom momentu i preko leta sam stvarno bio razočaran, a posle toga jednostavno to je sport, sve ide dalje. Mi smo naravno ostali u kontaktu, ti momci s kojima sam ja proveo u mlađim selekcijama najviše generacijski najduže, oni su otišli svojim putovima karijere, opet je došla neka druga i to je jednostavno ta veličina Partizana, produkcija koje mislim, posle možemo da to apostrofiramo, taj Partizan i tu školu, eto na jednom primjeru. A da li si mi u ovom odgovoru šta ti najteže palo, onako kasnim izlaganju rekao i šta ti je najlepše bilo, ta dupla kruna i to igranje u Ligi šampiona. Jeste, dupla kruna, pogotovo prvi trofej u Nišu, Kupa, gde je bio Final Four u Nišu i gde je bila fantastična atmosfera. Mi smo igrali, sećam se, polufinale s Jadanom koji nam je bio glavni konkurent tih godina
i dobili ih u jednoj tvrdoj utakmici i onda je finale već bila blaga formalnost sa Bečejom koji je nažalost bio na izdisaju, ali još uvek postojao. Ali je bila fantastična atmosfera. Ja kažem, uvek sam volio da igram u Nišu dok sam igrao u Partizanu, jer je dolazilo puno grobara i puno navijača i u tih godina ovi ostali sportovi nisu bili toliko nepopularni, nego nije dolazio Partizan u ostalim sportovima i onda su oni jedva čekali priliku da dođe Partizan u bilo kom sportu i nevezano, mi kad smo igrali protiv Niša, ako smo bili puno kvalitetniji, navijači su dolazili i bodrili nas i pravili fantastičnu atmosferu i sjećam se i to finale sam isto super odigrao i onda posle toga prvi trofej, onako euforija, e onda je sve ono što smo pričali do sad došlo, satisfakcija i na naplatu, ali ne materijalno, nego u nekom drugom vidu zadovoljstva. I to i posle toga dupla titula na kraju te sezone, ne znam da li to neko pominje u tvojoj emisiji, da smo mi prvu utakmicu u finalu play-offa isto protiv Jadrana Herceg Novog dobili 7-0 na našem bazenu. Mislim da jeste, ali... Da. To možda je Kuki pominjao, pošto nije primio gol ni jedan. Mislim da je on sigurno, on je sigurno. Da, iako nije branio sve četiri četvrtine, ali je ovaj stvarno... Prisvojio je sebi da on nije primio. Nije, mislim da je baš i rekao da je on branio tri četvrtine, a da je posle ušao Nemanja Marijan, isto poznato waterpolo ove lice, i da su stvarno do kraja nismo primili gol. Kad budem zvao Nemanju Baždin, kako će on da mi ispriča tu priču? Da, neko oni ispričaju bolje, ali evo ja sad, da nije Kuki to ispričao, ja se ne bi ni setio, ja sam mislio da on branio celo. Ali ušli Nemanja, ali smo stvarno igrali tu odbranu neverovatno i tu prvu utakmicu dobili, stvarno ja ne pamtim da li je bio takav rezultat negde, posle smo drugu dobili uz mnogo više muke dole u Herceg Novom, ali eto, to je zaokružili stvarno tu fantastičnu sezonu. Igrali smo dobro i sećam se te godine Evropu i naleteli u Len Kupu u polufinalu na Proreko, gde su bili Vlada, Dača, Benedek, pokojni Roljan. Strašna i da ekipa, i da je to bila u stvari jedna fantastična škola. Smo dobili packu jednu tamo u Dženovi, izgubili smo, ja mislim da je bio rezultat 9-2 recimo, a pre toga smo onako u domaćem prvenstvu dobijali sve i u Evropi onako dosta lako sve prošli stanice dotle i onda je to bilo onako ono bolno spuštanje na zemlju i jedna dobra škola od u to vreme superstarova svetskih. Kaži mi, pričao si o tim starim igračima koji su bili u klubu i Simu i Dola nekog, i si gledao nekog onako, da li si sugledao na nekog posebno iz te starije generacije, bilo je zaista tu jakih, ovako, jakih imena, ličnosti. Da, pa bilo je puno jakih igrača. Jesam kao klinac, sam se ugledao i bio mi idol Petar Trbović. Petar Trbović, zato sam i počeo da nosim dvojku koja mi je ostala u većem delu karijere. Petar mi je nekako uvek bio... uzor, njegove potezi, kretnje u bazenu, elegancija, taj minimum utroška energije, to me fasciniralo kod njega. I eto, on mi je bio jedan od idola, da kažem, kad sam počinio, jer on je igrao, ja još uvijek nisam zaigrao za prvi tim, ali sam naravno gledao sve utakmice, gledao i treninge i stvarno je bila privilegija, ne samo on, bio je to vreme i Dejan Savić, bio je Pele Zimonjić, bio je, ma mislim, nekoga ću sad tu zapostaviti i neću ga pomenuti, pa da ne bude, ali sad, posle kad sam krenuo da igram, stvarno je Kuljaču volim da apostrofiram kao isto bitnog faktora, kao kapitena, kao najstarijeg u ekipi, koji je stvarno bio naš vođa te generacije kad smo bili onako svi dosta mlađi od njega. I nakon toga je došao isto Jugoslav jedne sezone, tako da sam imao ovako i u bazenu i van bazena na koga da se ugledam i da kupim što igrački, što životna iskustva. Aj pre nego što pređemo na taj deo, na španski deo priče, da čujemo prvo video pitanje. Ćao, pozdrav Pavle, pozdrav Đole, pozdrav svim gledalcima podcasta. Želeo bih svog dojučerašnjeg kapitena da pitam par pitanja. Prvo pitanje je, koja mu je najdraža sezona i najdraži trofej u svojoj dugoj i velikoj karijeri? Drugo pitanje se odnosi, pošto znam da je
uporedo sa zadnjom njegovom igračkom karijerom bavio se i trenerskim poslom, pa je to pitanje vezano za trenerski posao. Da li sebe vidi jednog dana kao trenera prve ekipe ili će biti usredsređen za rad sa mlađim kategorijama? I ovom prilikom bih želeo još jednom sve da vas pozdravim. I Đole, gledamo se na bazenu, hali ili stadionu da bodrimo naš tim o kojem smo dosta puta pričali u toku dok smo igrali zajedno. Pozdrav svima, ćao. Pozdrav za Dimitrija Ističevića, hvala na uključenju i naravno dogovorili smo se ka poče sezona i Dimitrije će biti gost našeg podcasta, naravno. Hvala Dimetu na pozdravima i na ovim pitanjima. Pa prvo pitanje, najdraža sezona i najdraži trofej, pa to je ovo što smo bili u Partizanu, ta 2001-2002, kad smo osvojili duplu krunu. I već sam ti rekao ko je možda, nešto je prvi trofej, ali sigurno, ajde ne kažem najdraži, ali jedan od najdražih, taj kup. Drugo pitanje, jeste, pošto sam svež trener, da li imam ambicije da se da budem jednog dana trener prvog tima? Da, svakako. Ali, s obzirom da sam tek na početku, počinjem nešto skroz drugačije od ovoga čime sam se do sada bavio i počinjem tek da učim i da se profilišem, pa ambicije su da budem, da treniram prvi tim, ali nikad se ne zna da li ću se u toj profesiji iskristalisati kao stručnjak za mlađe kategorije ili za jednako uspešnog trenera prvog tima, to će već vreme pokazati, ali sigurno da mi je namera da treniram prvi tim jednog dana. Dobro, pričat ćemo još naravno pri kraju o tvom novom pozivu. Idemo u Španiju, poslije te 2005. godine ti se seliš u Španiju, Saragosa, da. Otkud tamo, ko da. Te zvao? Pa, jedan uvod, pre tog odlaska bila ta sezona u Partizanu 2004-2005 gde su došli Jugoslav, Denis Šefik i gde je već polako ta ekipa koja se promenila još malo isto pojačana sa starima, vratio se, ne znam, Luka Mirković, Mihajlo Korolija, Miloš i ja smo bili tu, Gojko i ovi mlađi već su se podizali polako, Fića, Avra, ajde da kažem, da ne bude po nadimcima, Marko Vramović, Milan Aleksić, Voja Čupić. I igrali smo te sezone tri finala i kad sam je pitao šta je razočarenje, jedno od razočarenja što makar jedan trofej nije završio u našim rukama. Izgubili smo sva tri finala u domaćoj konkurenciji od Jadrana, oba finala u Len Cup od Savone. I nakon te sezone sam odlučio da idem. Zašto sam odlučio? Pa to su bile sad iz ove perspektive neke bubice, neki hir, neki bunt, neko nezadovoljstvo moje i prelomio sam i rešio da jednostavno karijera krene u drugom pravcu i da krenem da se dokazujem negde u inostranstvu, daleko od javnosti. Zašto Španija? I zašto bunt, ajde prvo? Pa bio sam nezadovoljan, to su sad ove neke, kažem, mladalačke bubice. Aha. Sad iz ove perspektive i sa ovom glavom sigurno ne bih tako razmišljao. Dobro, okay. Tako je, neko mimoilaženje tad i sa trenerom, sa upravom i tako dalje. I odlučio sam da jednostavno krene karijera u drugom smeru. Ne bih savjetovao tako današnjim mladim igračima da tako postupaju, u smislu da se tako ponašaju prethodno, a posle već zavisi, došla je ponuda iz prva i Španije, da, finansijski jako dobra i jednostavno hteo sam da odem i negde da se dokažem. Bila je isto i iz Italije jedna ponuda, baš sećam se, Goran Rađenović je bio trener Kamolja, pa me on zvao tamo. Međutim, ova iz Španije je bila konkretnija, ova iz Italije je bila da se malo sačeka i ja sam rešio da odem tamo, da se jednostavno tamo dokazujem. Nije bio neki puno atraktivan klub, ali rekao sam, ajde, idemo polako, pa želim da skrenem pažnju na sebe, da tamo prvenstveno se posle toga odem na neki viši nivo. Nije bio atraktivan klub u smislu, nije igrao Evropu, neka sredina tabele pa naniže.
grad Saragosa, peti grad u Španiji, lep grad, sportski grad, nije na moru kao što svi misle da je neka asocijacija na Španiju, onako neki severoistok, recimo više istok ovamo, tačno na pola puta između Barcelone i Madrida, i jedno lepo iskustvo za nekoga ko je tek otišao iz prvi put od kuće, iz rodnog grada. Lepo su me svi tamo primili. Počeo sam i španski intenzivno odmah da učim, jer sam video da sa bilo kojim drugim jezikom ne mogu da funkcionišem, ne mogu da se snađem. I nije mi to bilo puno teško, onda ga i lakše i brže naučim. Sećam se da sam delio stan sa jednim momkom iz ekipe, i onda mi uz njega bilo lakše, on mi je bio otprilike kao profesor i španskog, a i trener nije pričao nijedan drugi jezik osim španskog, tako da sam bio prinuđen, ali kažem, sviđa mi se i jezik i nije mi bilo teško da ga naučim. Oni su, kažem, jako bliski nama. Uh-huh. Po mentalitetu i nekom temperamentu, tako da sam se ja lako uklopio tamo i kažem, lako van bazena, super. A što se tiče bazena i samog igračkog dela, video sam brzo da sam iznad te sredine i bio sam im daleko najbolji igrač odmah, i mi smo te prve godine opet od 12 ekipa završili sedmi. Neki rezultat moglo je možda i bolje, moglo je možda i lošije, tu negde taj donji deo je bio dosta izjednačen, i ja sam imao super sezonu individualnu, kažem, sezona dobre afirmacije i skretanja pažnje tamo na sebe, i želeo sam, kažem, da pređem u neki, Španija mi se dopala ovako kao okruženje za život, želeo sam da pređem u neki veći klub, međutim nije bilo nekih iskreno konkretnih ponuda, bilo je sve na nekim raspitivanjima i na nekim pričama u mogućnosti realizacije, ali ništa konkretno, dok su ovi iz kluba bili super zadovoljni i odmah mi ponudili da ostanem još dve godine, jer su imali neki mini projekat. 2008. se finalni turnir kupa održavao tamo u Saragosi i bio jedan veliki sajam Expo u celom gradu, pa su i kroz to gledali da se promoviše i klub i sport, i onda sam zato potpisao na dve godine, uslovi su isto bili dobri, a i generalno sam se već navikao na okruženje i hteo sam da ostanem tamo, što mi je prijalo, i onda sam zato produžio tamo na još dve sezone, gde je sledeća bila opet slična prvoj, samo smo imali još bolju ekipu, ali već rezultat onako je trebao da bude bolji, ali nije. Imao sam tu sreću, recimo te druge sezone, da sam igrao sa doskorašnjim trenerom Proreka, sa Gabijem Hernandezom, koji je sjajan igrač bio, super momak, imamo kontakt i dan danas, i isto jedno lepo iskustvo. Kažem, možda su rezultati bili slabiji nego što smo mogli, dok bi je treća godina bila onako dosta haotična. Već je tu došlo do neke svađe, dosta igrača je otišlo, nije se nalazilo na istim talasnim dužinama s trenerom, neki lokalni igrači su, kao recimo kapiten, prešli u drugi klub koji postoji drugi klub u gradu, koji je igrao drugu ligu, i onda nisu hteli da igraju, i onda jedna onako teška sezona, na kraju smo čak igrali i play-out, jedva se spasli da ne ispadnemo. I onda sam već video da generalno taj nivo vaterpola za nekog ko ima 25 godina mi ne prija, i da moram da hteo sam da ostanem u Španiji, ali opet nije bilo nekih ponuda, jer tamo je situacija onako i finansijska svake godine bila sve slabija i slabija, klubovi su bili na nekom nivou bez neke tendencije, intencije da se nešto puno diže osim Barcelonete, i ovo ostalo je sve bilo nešto onako na nekom nivou, nemo kažem osrednjem, radilo se, ali nisu dovodili super strance, pogotovo s ovog podneblja, da bi se to još dizalo. Tako da, eto, završila se ta sezona, ja sam već znao da moram nešto da promenim, da bi se vratio na, daleko sam bio isto od očiju javnosti, generalno vaterpolo. To sam teo ti pitam, da. Sad iz ove perspektive, kako gledaš na taj period u Saragosi, da li si tad osjećao da napreduješ u vaterpolo smislu, i koliko ti je odmoglo u karijeri upravo to što si sada rekao, što nisi bio po svetlima reflektora? Pa nisam bio te tri godine konkretno. Da. Te tri godine, pa ne znam, iz ove perspektive sigurno je možda bilo bolje da sam negde bio gde bi mogao da budem više na radaru tadašnje
struke i stručnog štaba reprezentacija, odnosno seniorski, jer sam već prerastao bio juniorski staž, ali opet s druge strane, realno u to vreme je bila ova naša fenomenalna generacija sa Vladom, Acom, Denisom, Dačom, Viktorom i tako dalje, i otprilike nije bilo prilaza, bili smo zajedno sa Crnom Gorom isto u tom Just. Momentu, da je isto još grupa igrača iz Crne Gore bila jednako fantastična kao i ovi, tako da realno meni nije bilo mesta tu, što je bilo i objektivno, tako da iz te strane sam malo i tako to gledao u tom momentu i rekao nema veze, znam da sigurno, jer sam i pre toga bio par puta na pripremama, nema veze, idem tamo, dobri su uslovi, ajde da se afirmišem pa ćemo videti. Tako da možda bih više profitirao da sam ostao konkretno i u Partizanu ili na nekom tako višem nivou u drugoj nekoj evropskoj zemlji, ali eto, odabrao sam tako i kažem, ne kajem se, jednostavno stojim iza toga i idemo dalje. Ok, aj malo ću još da te zadržim u Saragosi, malo mi pričaš o tom nekom, mora malo bude Marina, znaš, nema je fizički, ali mora malo ta njena pitanja da eksploatiš. Ona ti je poslala pitanje. Da, poslala je pitanje, da. Kakav je život u Saragosi, gde si provodio vreme, ili bilo naših tamo još ljudi ili iz regiona, i naravno, ono što je neizbježno, Saragosa je sportski grad, fudbal, košarka, onako nekako sastavni deo. Pa život generalno u celoj Španiji je lagodan i lepo se živi i osjetiš odmah tu neku njihovu opuštenost, lagodnost. Oni su u fazonu sve što moram danas to ostavljam za sutra, možda i prekosutra. Tako da ako ti nešto treba moraš odmah da ih povučeš za ruku da bi ti završio, inače sve manjana i lagano ćemo. Lagan, sutra, da. Tako si živi, opušteno, kažem, vedrog su temperamenta, duha. Ja mislim da čak to ima veze i sa položajem zemlje, Iberijsko poluostrvo. Iako nisam bio na moru, ima dosta sunčanih dana, zima je, nije kao kod nas kontinentalna klima, nego je mnogo blaža. I onda su svi vedri, nasmejani, svi će kasnije, a i pada mrak kasnije i onda je duže traje dan i onda im se sve pomereno, onda sve počinje kasnije, tako da i navikneš se i na to brzo, ustaješ recimo, ne znam, trening je prepodnevni bio u 12, i to u 12 teretana. Ustajem u pola 11, ono, lagani doručak, kafica pre toga. Špancima kad daš trening pre 12, to je kao da si im dao u pola 8 ujutru, bukvalno svi dolaze, zevaju, polu nenaspavani, a opet i uveče večera tek tamo 10, 11, ide se kasnije da se spava. Tako da to je što se tiče nekih osobenosti života. Momci su bili svi tu negde mojih godina, bio jedino opet stariji dosta od nas, golman reprezentativac Angel Andreo, ali smo se super družili, oni su stvarno druželjubivi, non stop su za neki izlazak, za neku akciju, sportski je grad i bilo je naših ljudi i sportista, baš ta porodica, rukometni trener Veroljub Kosovac je bila tamo i moram da kažem da su oni bili kao druga kuća, njegova porodica i supruga i deca s kojima sam se družio su mi bili kao druga familija dok sam bio od kuće. Naš proslavljeni čuveni trener Ranko Žeravica je posle svoje, u stvari ne, još i radio, ali je odabrao da mu Saragosa bude drugi dom pored Beograda, i čak i njegova supruga Zaga, koju želim ovom prilikom da pozdravim, je radila tamo kao trener. On je prvo bio trener muške ekipe, ona radila nakon njega trener ženske ekipe i sa njegovim mlađim sinom Duletom i dan danas imam kontakt, tako da sam se sa njim družio. Bilo je par naših rukometaša isto s kojima sam se družio, baš reprezentativci, Ivan Stanković, Marko Krivokapić, tako da smo provodili vreme zajedničko, onako, naši ljudi van naše zemlje se brzo se pronađu i druže se, tako da nije to ništa novo. A sportski grad, da, bio je fudbal jako aktualan u tom periodu, išao sam na fudbalske utakmice. Isto naši sportisti su pre ostavili dubok trag tamo, Radomir Antić, Savo Milošević, koji još beše bio igrač u fudbalskom klubu, sad ne mogu da se setim. Uglavnom, sportski grad i bilo naših ljudi, tako da mi to
ta neka nostalgija možda mi je uz njih bila manja i imali smo o čemu da pričamo, da se viđamo često i tako, pratili smo jedni drugi na utakmicama, kažem, pratim sport pa sam često išao na te rukometne utakmice sa Kosom, često gledao zajedno s njim snimke i tako dalje, komentarisali, a da ne govorim isto što oni Španci realno vole fudbal, to uveče kad se nađemo na večeri, to se obavezno prati, jer su termini bili tad La Liga u 10, koji sad u stvari u 10 uveče. Uč, pa da. Jest, i onda se u stvari posle toga se ide na večeru, tako da ovo je aperitiv dok je fudbal, a posle toga se večeru. Kako Španci funkcionišu. Pa da, lepo si rekao, slični su nam. Da. I Saragose, Crna Gora. Da. Ideš u Kataro, jedan novi klub, ideš u period kada je Crnogorska liga, pa verovatno bila i najjača u Evropi u to vreme, to je zaista jeste. Onako bio sajam vrhunskih igrača, evo gledamo i neke slike, ne znam da li možda se prepoznaš ovaj. Da, ja mogu, ne znam da li drugi mogu da me prepoznaju. Da. A u tom periodu Gojko beše branio, tako, osvojili ste kup Len, recimo, to je najveće dostignuće. Pa jeste, Katar. Moram da istaknem da je Gojko jedan od najzaslužnijih što sam ja tamo i završio. Pa kad sam završio tu sezonu nešto ranije, ja sam ovde trenirao sa Partizanom i Gojko je još uvek bio u Partizanu, ali je odlazio iz kluba i on se prvi dogovorio bio sa Katarom. Projekat Katara je bio nov, pojavio se odjednom, familija Vičević je rešila napravi klub i Gojko je prvi otišao tamo i onda pošto smo generacija Gojko i ja znamo se od 13. godine bukvalno i pre, i bili smo, samo da kažemo interesantan detalj, u to vreme mlađe kategorije su praktikovale i razmene klubovi i onda mi odemo recimo na vikend razmena se to zvala u Novi Sad sa njihovom pionirskom ekipom, treniramo, igramo utakmice i smešteni smo po kućama, u porodicama. Ja sam bio smešten kod Gojka, u porodici, i od tad datira naše poznanstvo onako blisko i porodicu celu i Dule još uvijek bio mali Dule. I on je otišao prvi u Kataro i rekao mi je, ovi traže igrače, ne znam, na levoj strani, jesi ti možda zainteresuje više, i onda je u tom momentu, pošto sam ti već rekao, sam znao da mi treba i jači klub i jača zemlja i sve ostalo, ja sam rekao, pa što da ne, ako preporuči me, zainteresovan sam i u tom momentu, dobro si rekao, Crna Gora je bila jedan takav bum, 4 kluba, ne znam se od koga bio jači, bolje popunjen sa igračima sa svih meridijana. Još se na to tog leta nadovezala i evropska njihova titula, gde je totalna euforija bila. Tako da u tom momentu je stvarno bio prestiž otići tamo i igrati u Crnogorskoj ligi, da. Prve godine, ti si pomenuo već Len Kup, to je bilo druge godine, prve godine nismo igrali, tad se u te 2008. se oformila Jadranska liga, nažalost bez srpskih klubova, nego samo hrvatski, crnogorski, slovenački je bio jedan, i nismo igrali Jadransku ligu prve godine, nego smo igrali tu neku domaću ligu i prva godina, što mi kažemo, je bila godina sparinga i trenirali smo sa svima, dolazili ovde u Beograd i po Crnoj Gori, išli u Dubrovnik često i čekali smo u stvari tu mini ligu zajedničku crnogorsku. Prethodno smo igrali sa ostatak crnogorskih ekipa i klubova je bio otprilike Val Prčen, to je Primorac 2, Petrovac Budva 2, Bijela Jadran 2, to je to, tako gde su igrali njihovi juniori, otprilike neke njihove razvojne ekipe, da se to dođe do nekog broja od 7 ekipa, klubova, da bi se kao napravio neka liga. Ali smo posle toga mi kao prvi u tom domaćem delu otišli u mini ligu i sačekali ove 3 ekipe, Jadran, Budvu i Primorac, gde smo se tad već prve godine nosili dobro sa svima njima i čak završili pre Budve, nju smo dobili 2 puta, iskoristili neki njihov loš period pred kraj sezone jer se igrala mini liga pa se računali bodovi i završili smo treći, i što je bio super rezultat za prvu godinu, za početak. E, onda druge godine smo se još više pojačali. Eto da pomenem sad i ko su bili saigrači. Mile Smodlaka je došao, Tamaš Varga, dvostruki olimpijski šampion, a prethodno već od prve godine su bili Teo Đogaš, Aljoša Kunac, Matej Nastran, Ivan Žanitić, Gojko, ja iz Srbije. Tako da bili smo ex-Jugoslavija u malom da. I to je, Mirko je bio, da, trener, možda smo još najmanje imali domaćih kotorana u ekipi,
Bio je onda još jedan momak iz Amerike koji je s nama trenirao i to je interesantno da kaže Mirko u jednom momentu kad je video onako skupljeni sa svih meridijana, svi dijalekti, dalmatinski, beogradski, ne znam, slovenački, i Mirko kaže: ovo što sam ja režirao, ovo ne bi ni Kusturica. tako da smo bili bukvalo ex Jugoslavija u malom, ali smo se super slagali, i Mirko je to super vodio, stvarno. Nije bio samo trener, nego je bio i menadžer i sve organizovao, sa njim si se sve dogovarao. Uz njega su bili i brat, Željko mu je bio pomoćni, da. Posle se druge godine pridružio i Veljo Skoković, koji je bio tu s nama na klupi, ja i Mirkov otac Pavle i Sloba Vičević stric, tako da jedna vaterpolo, poznata vaterpolo familija. I stvarno, drugi godine smo igrali Jadransku ligu, koja je stvarno bila jaka. Meni krivo što u tom periodu nisu igrali još srpski klubovi, da su bili Partizan i Vojvodina, da bi stvarno to sigurno bila, i tad je bila najjača liga u Evropi, gde bilo je 13 klubova. I mi smo igrali Evropu i kažem, M4 Crnogorska jaka, pa hrvatskih je bilo 2 do 3 super jaka i ostalih gde si lagano gubio bodove kad odeš u Split, u Šibenik, u, sećam si, Kopar je ta druge godine napravio dobru ekipu gde smo se isto tamo mučili, tako da Zagreb, Medveščak isto, tako da mi smo se nekako te druge godine preorijentisali na Len Kup, da to guramo do kraja, i uspeli smo stvarno, uz splet naravno i sretnih okolnosti, sve to što prati, da osvojimo taj trofej koji je bio stvarno značajan i meni isto posebno, znači jedan, ono što smo pričali ranije, povratak na veliku scenu ponovo uz veliki trofej i moju fantastičnu partiju u finalu, znači sve se ono poklopilo, ono baš trofej po guštu, što bi rekli, da. I drago mi je, kažem, da sam onda opet se vratio na mapu, pokazao i drugima da ja sam bio van, ali nisam zaboravio da igram. Dobro, mi dotaći ćemo se još te tvoje fantastične partije, pošto si skroman, nećeš da govoriš o tome, ali neko će te inspirisati da nešto kažeš i o tome. Nisi napustio Crnu Goru, ostao si posle Katara, projekat koji se, eto, nažalost, završio. Da. Ranije ti si ostao u Crnoj Gori, igrao si za Jadran u sezoni 2010-2011. Da. Pa posle osvajanja tog Len Kupa, klub je naravno, što si ti rekao, te moje dobre partije, klub je naravno hteo da ostanem, i mi smo bili jako blizu da se dogovorimo, da već smo nešto se preliminarno otprilike i našli oko nekog dogovora za narednu sezonu. Međutim, desilo se to što se desilo i nastaje zaokret u smeru kluba, funkcionisanju dalje. Meni je opet najviše zbog te, ne samo te, nego i ostalih dobrih partija u Crnoj Gori, stigla ponuda i poziv Vlade Gojkovića, koji je tad bio kapiten, ali kao i uvek mnogo više od samog igrača i kapitena u klubu, u ekipi, da dođem u Jadran. I opet, to mi se dešavalo kroz karijeru, iz nečega za početak lošeg i jako katastrofalnog se posle nešto izrađalo uvek dobro. Tako da u prvom momentu sam mislio, kad se to desilo s Katarom, katastrofa, međutim, nakon toga poziv Jadrana i opet jednako dobra i uspešna sezona u Herceg-Novom. Mogu da tako sad pomenemo i nju. Može, slobodno. Ekipa odlična. Već su oni su pre toga imali mini reprezentaciju Crne Gore, bukvalno reprezentacija Crne Gore u malom, gde je bilo, ne znam, 9 reprezentativaca. Ušli su u neke malo veće finansijske probleme, pa su redukovali budžet i otišli su te godine, pre što sam ja došao, Boris Loković, Jokić, Saša Radović, ne mogu još da se sjetim da li Eles Hrvat isto bio tamo. Uglavnom, ostali su kao neki kostur ekipe Vlado Gojković, Nikola Janović i Daniel Premuš i golman Miloš Ćepanović. Tako da je to bio neki kostur i došli smo Damir Crepulja, Levoruki, ja, odavde iz Srbije, ne znam, Uroš Kalinić i Petar Filipović, isto centar, u to vreme jako perspektivni iz Vojvodine. Došao je Željko Kovačić, momak iz Splita isto, trener je bio Ivica Tucak, tako da selektor tekući Hrvatske. Tako da je jedna dobra ekipa, onako ne toliko smanjenih ambicija, ali smanjenog nekog pritiska da nešto sad treba da se osvoji.
krenuli smo da radimo, da uz jedan paklen rad, da, da treniramo, pa da imamo dok će da nas to dovede. Međutim, videli smo da sve to dobro funkcioniše već od početka, onako ja sam se isto pronašao u toj celoj tom okruženju, napravili smo neku dobru hemiju i onda je kruna sezone došla, osvajanje Jadranske lige sledeće godine, totalno iz nekog prikrajka, otišli smo na Final Four u Rijeku kao totalni outsideri. Prvo smo dobili polufinalu Primorje, koje je već tad krenulo da se diže i da pravi fantastičnu ekipu, da su bile braće Varga, Garcia, Barać, Franković, Krapić, Paškvalin centri i u finalu Juga, koji je tradicionalno uvek bio dobar, gde je bio Fatović trener, ovi svi veliki igrači i proslavljeni, Sandro Sukno, Paolo Bradović, Dobud, Joković, svi oni, tako da smo njih u finalu dobili opet iznenađujući i za nas same. Tako da, fantastičan rezultat. Nismo uspeli da uzemo domaću titulu koja nam je u poslednjem kolu, jer je bila mini liga, izmakla, ali kažem, mislim da smo se možda malo i zadovoljili sa tom Jadranskom ligom već i to je bilo mimo svih očekivanja stvarno i jedna fantastična sezona i tamo. Mislim, nastavak priče u Crnoj Gori, da. Da, i završavaš tu priču Crnoj Gori sa tom Jadranskom ligom. Sledeća destinacija Strasbur, ideš u Francusku, nekako tebi je baš onako interesantan taj igrački put. Eto, prvi put imam gosta koji igra za Saragosu i igra za Strasbur, jer obično manje više se... A da nije futbaler. Ali bilo futbalera u Strasburu u to vreme, verovatno, kad si bio ovaj... Pa u to vreme nije, zato što je tad upao klub u neke probleme i otišao u neki poluamaterski rang, nivo, to je neka četvrta liga koji njih, kako su mi objašnjavali, jeste postojao Strasbur dobar fudbalski klub, mislim da se sad ponovo vratio na najviši nivo u prvu ligu, ali pre toga je postojao, da, međutim tad je bio već u nekim problemima, oni su jako tamo rigorozni oko tih finansijskih pravila i sve ostalo i onda su valjda morali da krenu od nule, da li proglase bankrot i šta ja znam i odu u najniži nivo takmičenja, tako da nije bio fudbala u to vreme kao pre toga. Par godina unazad sećam se da je Zvezda tragično završila u Strasburu svoju evropsku epizodu. Tako da se tamo Strasbur, kad me pitaš, možda i destinacija koja mi je najmanje legla i najmanje prijala i nije neka vaterpolo destinacija tada bila, sada već polako postaje. Da, prošle godine su bili šampioni Francuske. Pa, to je bio neki početak podizanja kluba, pre toga generalno i Francuska, kad sam ja došao, Francuska liga je bila na nekom iskreno poluamaterskom nivou. Postoje Marseille, gde je bio naš trener Pera Kovačević, Nica, Montpellier tu i tamo i ovo ostalo su sve bili onako ekipe poluamaterski, stvarno je bilo tako na tom nivou da se treniralo manje više jednom dnevno i da je opet dosta igrača bilo, da li su studirali, da li su nešto radili usput, nije im bio vaterpolo primaran i osnovna delatnost, nisu bili profesionalci skroz, tako da i grad ko grad je simpatičan, lep, onako internacionalan, dosta evropski, nije prava Francuska zato što se nalazi na istoku i u samoj granicu s Nemačkom. Tako da je više Nemačka nego Francuska, ali centar ovih institucija evropskih tamo ima dosta stranaca, ali ja sam nekako imao tu nesreću da sam živao malo van grada, u bukvalno jednom nemačkom seocetu, gde nisam bio kolima i da mi je sve to tako bilo onako nezgodno i nedostupno tako lako da odem do grada. Grad koji je inače jako simpatičan, onako ispresecan sa kanalima i jako je lep za posjetiti ga. E sad kažem, za živeti meni barem se ne dopada nešto preterano i ceo taj mentalitet više nemački nije baš, to je Alsas koji je menjao vlasništvo, Francuzi, Nemci, ali onako nekako su mi po automatizmu sve nekako postavljeno, ručak u to vreme od 12 do 2, ako odeš u restoran posle toga, u vojsci, da, bukvalno ne služe ti više ručak. Ne znam, isto u tom mestu gde sam bio, policijski čas, bukvalno posle 7 spuštaju se roletne, nema žive duše na ulici, tako da meni u tom momentu mi to nije odgovaralo, nije mi se potrefilo neko društvo u ekipi, uglavnom su bili mlađi, ja i kažem, nezgodno za funkcionisanje odande, sećam se da sam morao menjam jedan drugi prevoz do grada i onda je sve to bilo onako mučenje. Nisimo naših. Pa bio sam u ekipi sa Markom Bašićem, zajedno smo igrali, ali od
ostalih nekih naših nisam imao neke druge sportiste. Tako da ja sam s njima imao ugovor na 2 godine, a inače otišao sam tamo isto opet slučajno, jer Jadran je pre toga ušao malo u finansijske probleme i bilo je već viđeno da će još više smanjivati budžet i pored svih super rezultata jednostavno je to bila neminovnost i zato sam otišao iz Jadrana i zato opet završio u Strasburu, opet je bila dobra finansijska ponuda, sigurnost neka što se tiče redovnog isplaćivanja i imao sam ugovor na 2 godine, međutim video sam isto da nije sredina za mene, da mnogo odskačem i da jednostavno imao sam neki 28-29 godina da bih igrao i dalje, da bi bio na mapi, ne mogu, ja kad bih ostao u Francuskoj onda bi verovatno završavao karijeru tamo, ne možda se vratiš posle toga, jako teško je neki viši nivo i to leto bukvalno 2012. u minu do 12 se pojavio projekat Radničkog. Da, da. I oni kad su se javili, ja nisam ni okleo, sam okrenuo ovog trenera u Strasburu i rekao mu, izvini, ali ja ne dolazim. Znam da ti pravim problem, kasno je, minuti do 12, znam da nećeš možda tako lako naći ni adekvatnu zamenu i sve, ali imam sve razloge da em što je kući, imam da se vratim ovde, posle već jedno 7 godina van kuće i van zemlje. I druga stvar, stvarno u onom momentu stvaranja Radničkog, pre toga moram napomenuti Zvezde, prvo pošto se Zvezda prva oformila sa onom isto fantastičnom ako ekipom, ne, možda neki 20-ak dana pre nas, a onda na taj bum je došao još jači udarac sa Radničkim i sa celim onim projektom, tako da sam završio tamo u Kragujevcu 2012. Nešto su mi mnogih pitali, ono kad ste igrali Đorđe i Fili, su Đorđe i Fili braće? Ovo, znaš, bilo pitanje. Nismo, to je večito pitanje, bilo uvek, yes. Ali nismo. Kaži mi, ajde pre nego što krenemo samo na Radnički, ili si učio nešto u Francuskoj i nešto novo, recimo, ili si pratio ragbi, recimo, pošto si ti čovjek sporta? Nisam, da. Ragbi je izuzetno popularan i baš u vreme mog boravka tamo je bio finale svetskog kupa. Ja nisam verovao, pošto je ragbi dosta nama stran, ja jesam čovjek sporta, ali ragbi stvarno ne pratim, moram da priznam, i nije mi nikako interesantan. Uhvatio sam malo pravila. Tebi definitivno Francuska nije legla. Da, nije, posle Španije nikako. Da, taj prelaz ti nije prijel. Da. Tako da naučio sam malo jezik francuski, još su oni tamo, pošto je, kažem, dosta internacionalni grad i pričali druge jezike, ali nisu kao Španci, da recimo sa engleskim su na vi. Da. Ali nije mi lego i ragbi sam više pratio uz njih, jer se sjećam, mi smo na neko putovanje, oni su svi gledali taj svetski kup već sa većom pažnjom i većom strašću nego fudbal. I onda sam tek malo ušao tu i video da postoje ekipe i da je propraćen, da recimo na onom njihovom čuvenom stadionu Saint-Denis postoji klub ragbi odande, gde ne znam koliko hiljada pretplatnih karata oni imaju, recimo stalno je pun stadion, i da je to neverovatan događaj kad igra ta lokalna ekipa, jer Saint-Denis je predgrađe Pariza i stalno je pun stadion kad igra ragbi ekipa. I video sam da je ragbi stvarno tamo propraćen, i mali kažem, nisam ga puno pratio i pratio sam ostale sportove. U to vreme je bilo podizanje blago ovog PSG-a i to, ali sećam se baš te godine u Montpellier, recimo, totalno niotko da uzu titulu u Francuskoj, i tako, nisam ovo ostalo nešto puno ni pratio, više sam pratio preko interneta ove naše sportove ovde kod nas. Ajmo onda u Kragujevac. Da. Kragujevac, sjajan projekat, Kragujevac koji je tu za tih par godina, 2 godine, 2012. 13. 14. Opet si osvojio kup Len, igrao si ono finale Lige šampiona, onaj poraz od Barcelonete protiv našeg gosta, skorašnjeg Filipea Peronea, ti legendarni opet dueli sa Crvenom zvezdom koji su opet vaterpolo stavili onako, podigli ga na jedan viši nivo, u stvari došlo do nivoa koji zaslužuje da ima u Srbiji generalno, i kamo lepe sreće to postane ovako tradicija, ne samo incidenti s vremena na vreme, nego da imamo stalno jako takmičenje svake godine. Pa ajde malo da mi kažeš kako ti se sjećaš tog perioda, prvo to, taj kup Len osvojen, pa final Lige šampiona, šta je tebi neki najjači utisak iz perioda provedenog u Šumadiji? Pa prvo, na početku sva ta euforija koja se napravila oko
oko, ne mogu kažem osnivanja kluba koji već postoje, ali o podizanja kluba na, od jednom na jedan svetski nivo i sva ta imena i igračka i trenerska stručna koja su došla je jedan pozitivan šok bio kako i za ljude, mislim i sveta vaterpola i Kragujevčane tamo, a i za mene, kažem, odjednom opet se vraćam posle te poluamaterske Francuske, vraćam se opet na najviši nivo i to kod kuće u Srbiji. Opet prijao mi je povratak u Srbiju. Kragujevac, super grad za život. Dosta nas je bilo koji smo dugo bili u inostranstvu, gde nam je to jako prijalo, taj povratak, i naravno jedna velika sportska priča kod nas. Sreća pa se i Zvezda tad oformila. Partizan je isto bio možda za nijansu slabiji nego pre toga, ali isto i vrlo dobar i jednako jak. Tako da Vojvodina isto nije bila loša u tom momentu. Znači, četiri ekipe stvarno za svaki respekt. Da, ta fantastična finala sa Zvezdom, mada moram da pomenem i utakmice Zvezde i Partizana, to su neki gosti ovde kod tebe isto pominjali, to finale Kupa Zvezda Partizan isto jedan primer pravog sportskog rivalstva, kako to treba da izgleda na Banjici, jedna, druga grupa navijača, sportski bodre jedni druge, stvarno fantastična utakmica, fantastična imena u bazenu. Kažem, Partizan je malkice bio i za nas i Zvezde, ali isto utakmice sa njima, mi smo ih u polufinalu obe godine play-offa izbacivali. Isto je bilo povuci potegni sa Partizanom. Vlada je već počinjao svoju trenersku karijeru, ovde Dejan isto, ovde Dejan Udovičić, selektor, znači stvarno i trenerska imena. I meni je bilo to impresivno, tad treniranje u to vreme sa tim superstarovima, znači Boris Loković, Vanja, Fića, Damir Burić i svi ostali, da se ne naljuti Ćira, Aleksandar Ćirić, koji je posljednji istigao tu od tih velikih asova, svi ostali, Zdravko, Radić, Golman, u mojoj ekipi opet igranje protiv u to vreme Zvezde isto i Partizana, sa, da sad ne nabrajam dalje, znaju svi. I stvarno te utakmice, pogotovo ta finala sa Zvezdom, to je bilo praznik, ja ne znam da li će se to ponoviti. Sada baš interesantno, kad smo igrali o finale, opet Radnički, doduše sad je Novi Beograd, i Strahinja, opet smo bili jedan naspram drugog, i kažem i Strahinja, prvi, drugi napad u ovoj istorici, kaže, e, ovo podsjeća kao na finale pre 7-8 godina, kao kad smo igrali jedan protiv drugog u Zvezda, onako mi namigne i ajde tere dalje, tako da, jeste, to je taj bio, sad se polako malo vratio taj naboj, ali u to vreme, pun Tašmajdan, pun bazen u Kragujevcu, pa i Banjica, kako kad su dolazili Partizanovi navijači, a opet mogo si onako dobro da se mučiš i u Novom Sadu, tako da, stvarno jedan bum te dve godine i opet fantastičan moment za srpski vaterpolo. I najbliži si bio Kupu šampiona. Jeste, najbliži sam bio, da, u Kapici Radničkog. Pa sigurno da ostaje žal za tim trofejem, jer je to, mislim, jedino finale. Ja sam možda tada i rekao, eto, krivo mi je zbog toga što sam igrao sad i ko zna kad, jer se ne igra baš finale, pogotovo zbog mog puta i karijere, da. Ko zna gde će opet igrati i da li će opet biti u prilici, ali iskren da budem, zasluženo smo izgubili i sa te neke igračke strane, i sad malo stručno, znam da realno je bila Barceloneta ne mnogo bolja, ali dovoljno bolja da mi ne kažemo, e, ovako nam je izmaklo ili imali smo ih ili šta znam, nekako su nas ubacili u svoj ritam već krajem druge četvrtine i bilo je, neću kažem da je bilo viđeno, ali da su bili bolji i oni dominirali i zasluženo pobedili. Mi smo možda mogli da uhvatimo neku šansu, da priključak za penale, pa da eventualno tu potražimo neku šansu za trofejom, ali realno su bili bolji sa te strane, su zasluženo osvojili, za te strane osvojili nemam žal, eto, pa kao promaklo mi je kroz šake taj trofej, iako je bila jedinstvena prilika i, kažem, ne ukazuje se često u karijeri. Ajmo, Vanja, da čujemo drugo pitanje. Pozdrav za mog velikog prijatelja Đoleta Filipovića i bivšeg saigrača iz Partizana i Novog Beograda. Teo bih da ti poželim, Đole, posle uspešne igračke, još uspešniju trenersku karijeru. Takođe, pozdrav svima vama u studiju. Siguran sam da je misija interesantna, sa puno zanimljivih vaterpolo priča.
i ja dočekam da pogledam. A Đoleta bih htio da pitam koji mu je gol protiv Savone u finalima Len Kupa bio draži. On je u kapici Partizana na Banjici kad je dao Dučići gol za pobedu u prvoj utakmici i on je u kapici Katara kada su njegovim golovima osvojili Len Kup. Još jedan put svima veliki pozdrav i želim vam uspešnu emisiju. Sve najbolje. Hvala Marku Avramoviću i on će naravno sediti ovaj prvom sledećom priliku na poziciji Đoleta. Đole... Avra, stari saborac. Stari saborac, da. Jeste, on je, sa njim sam, em što se poznajemo, dugo povezan, pošto je moj rođeni brat koji se isto bavio vaterpolom, da. Marko je njega krstio, njegov ovaj kum, tako da se znamo, i oni su išli zajedno i u osnovnu školu, tako da se znamo dugo. I drago mi da smo i zajedno završili karijere. Ako se Marko ne predomisli, ja neću sigurno. Sačekat ćemo da vidimo šta je Marko odlučio. Rekao sam ti da ću sporti pričati o tim golovima protiv Savone. Pitanje, da. Pa oba su bile parabole i oba su bila poslednja gola. Doduše, protiv Savone u Beogradu je bilo prva utakmica, a Kataru je protiv Savone bila druga utakmica i produžeci. Teško pitanje, teško dvoumljenje, ali ajde recimo da je ovaj Savonin, jer je bukvalno, odnosno Savonin, Katarov, Katar, da, ovaj, odlučio. Pošto je odlučio, tako i u produžecima. Ovde jesam se radovao kao da smo osvojili, ali je bila tek prva utakmica i poslije kad sam malo ohladio glavu, znao sam da jesmo pobedili, ali da predstoji revanš tamo. Tako da nije ništa gotovo, a ovo je bilo u produžecima i posle toga koliko bilo još 2-3 minuta do kraja, pa je na kraju ispostavilo se da je presudilo. Da. Savona te baš ne pamti dobro. Da, pa ja sam rekao kad smo izgubili taj prvi Len Kup od njih 2005. kad smo ih opet izvukli, nego kad su se oni plasirali u finale u 2010. ja rekao moram da vratim dug, jeste protiv njih je, i rekao sam i Mirku, treneru, i Gojku tada, rekao ovo sad osvojam, sad nema šanse da mi promakne, i tako se i vratilo. To je ono što sam ti pričao, da se uvek sve vrati. Je li to najbolja utakmica u karijeri? Pa da. Sigurno, jeste, sigurno, ja. Najdraža, i mislim da svaki igrač sanja da odigra jednu takvu utakmicu gde mu se, kažem ti, sve vrati iz više razloga i ovih i onih, i potrefi se, znači nije samo do mene, naravno, bilo daleko od toga, ne bih ja to mogao, naravno, bez pomoći sa igrači, ne može ništa u kolektivnom sportu bez nekog drugog, i daleko od toga da sam sad ja sam pobedio, iako su to bili takvi novinarski komentari i izjave, ali ništa, ne mogu sam, ali sigurno, ne znam, jedan veliki naboj i nalet i pozitivan talas koji sam pogurao i celu ekipu, i stvarno sigurno najdraža pobeda u karijeri. Ajmo sada, šaljamo razglednicu našim gledalcima iz Bukurešta. Ti opet, kaže, taj tvoj put je onako interesantan. Jedno preskočio si Italiju. Sport management, tako bravo. Tako sport management sam preskočio, bravo. Upravo si. Sport management posle Radničkog. Tako je. Kažem, prvo sam nevoljno otišao iz Radničkog, ali bila druga sezona, već dosta problema finansijskih i nažalost loše zvuči, ali sam još i na vreme otišao odande, jer sledeća godina je bila totalni krah i ovi momci koji su ostali treću godinu su stvarno doživljavali baš ozbiljne frustracije. Pričali su prethodni gosti, možda Uroš najviše o tome, i Juga, ne znam koliko, ali otišao sam u Italiju, pa eto, jedan od benefita, recimo, samog igranja finala Liga šampiona je odlazak u sport management, gde mi je trener Marko Baldinetti, ili poznati kao Gu u vaterpolo svetu, mi je rekao, doveo sam te, gledao sam te da si igrao finale Liga šampiona i dolaziš iz ekipe koja je igrala finale Liga šampiona, i to je bila neka preporuka, tako je, da. Tako da opet, i pored bolnog poraza i svega lošeg, se opet izrodilo nešto dobro i neki benefit. Mm-hmm. Pa to mi je isto jedna jako draga sezona tamo u Italiji, gde mi je opet, kako sam malo prepričao iz Strasbourg, gde mi ništa nije prijelo, a ovde mi je sve prijelo, i to od prvog dana sam video da mi leži sve gore, sever Italije, taj region Veneto, klub u ekspanziji, u povoju, ušli su u prvu ligu i počeli da
prave već ekipu ozbiljnu za sigurno prvih 5-6. I ja sam možda još posljednji došao, sećam se da sam pre toga, to ćemo pomenuti posle, bio na Malti, pa sam malo kasnio zbog papirologije, oni su se već skupili ranije. Taj trener je već bio 2-3 godine i uvijek, bukvalno svake godine iz ranga jednog u viši. Znači, oni imaju tu B, pa A2, pa onda A1. Tako su krenuli i jedan veliki entuzijazam tog predsjednika kluba, gospodin Sergio Tozi, ja kažem da je sreće da je više takvih predsjednika u svetu vaterpola, čovjek koji je vlasnik 30 bazena, odnosno sportskih centara u Venetu i Lombardiji, i priča kluba je interesantna da smo mi izvorno klub iz Verone, koji isto je jedan fantastičan grad, prelep, gde sam se isto oduševio, ali nisam živeo u njemu, nego smo bili stacionirani na jednom bazenu u Mantovi, to je 40 km od Verone prema Milanu, i tu smo živeli i tu smo trenirali. A opet igrali utakmice kao domaćini u Monci, gde je opet na kompleksu i bazenu od i tog... Kore, najmanje u Veroni bio. Najmanje u Veroni, tako je. Verono sam možda jednomesečno odlazio, posjećivao ovako, a najviše bio u Mantovi, Monca, pa sam često znao da ostanem i u Milanu posle utakmice. Znači, jedno interesantno iskustvo, mi smo ono to bili na nekom putu, da li odemo na sparing u Brešu, koji isto na sat vremena, na utakmicu nam je trebalo jedno sat i po, a onda opet dođe vikend kad gostujemo, tako da smo bili u kombiju, dobar deo, ali je to opet imalo svojih drugih draži, da je bilo jako lepo druženje. I lep deo Italije. Tako je, i lep način života, koji je meni odmah lego, pogotovo sad u tim malo starijim godinama. Zrelim, da. Jeste. Sadašnja moja supruga je bila sa mnom tamo i mnogo nam je lepo bilo. Uživali smo, tako da i njoj se puno dopalo. I ekipa je bila jako dobra. Kažem, jako dobar trener. Poznati, mislim da ga sad u vaterpolo svet svi znaju ko je Gu, osvojio kup šampiona, bio trener Vladi i Dači još u Reku. Interesantan tip, interesantan znalac veliki i taktičar, a ovako specifičan, pošto, ajde da kažemo po znacima navoda, temperamentno vodi utakmicu, do te mere da je te sezone od jedne od 27-8 utakmica, on 9 ili 10 bio kažnjen, nije mogao voditi sledeću utakmicu zbog crvenog kartona. Znači, on je u konstantnom konfliktu sa svima, sa svojim igračima, sa sudijama, sa publikom, znači, neverovatno. I takav je i na treningu isto, izuzetno zahtevan i temperamentan, i može da ti kaže svašta za vreme treninga i da onako sav glas završi između tvojih ušiju, a da onda kad se završi trening kaže, ej, idemo na večeru večeras. Znači, to otprilike, i stvarno je bila dobra i atmosfera i druženje, i voleo je da insistiraju na tom team buildingu i tom zajedništvu i tom druženju. On je prvi potencirao, otprilike sad, ja sam navikao sa našim trenerima da nisam toliko blizak i nisam čak ni išao toliko često, ali pošto je bilo nas dosta koji smo tu bili, da kažem, van kuće, i Italijani su dosta bili iz drugih gradova van, bez porodica, i onda smo često večerali zajedno. On je naravno pronašao pizzeriju u centru grada, organizovao meni za nas, gledanje futbala, znači sve to nije, tako da super isto iskustvo i sa njim i sa svim momcima koji su stvarno bili fantastični, i sa predsjednikom kluba koji su stvarno imali jedne fantastične manire, evo da pomenem to, on ima običaj da nas sa svojom suprugom, celu ekipu sa porodicama jednomesečno vodi na večeru. Tako da sam obišao sva ta seoca, sve te neke zamkove, salaše oko Verone, da je stvarno bilo fantastično. Jednomesečno i stalno je dolazio na bazen, bio zaljubljenik u vaterpolo i uvek pitao je li treba nešto i kako se osjećamo, je li smo ovako van bazena zadovoljni, sretni i tako dalje. Tako da stvarno, kažem, jedno super iskustvo, i ja sam se u toku te sezone i venčao, i onda sam dobio prigodan poklon od kluba i od saigrača. To ima simbolike, tako, Verona. Jeste, da, sve se potrefilo. Potrefilo se, jest, da, grad ljubavi, da. Sve, to, da. Nisi ti to slučajno izabrao, vidim ja. Pa to je tako došlo. Da. Šta ti je sudbina? Da. A kaži mi, poslije te Italije, otkud Rumunija?
Steaua, pa da, Steaua opet, pored kao ora... i sve, za svaki klub koji sam išao, svi pitao otkud to. Da. Tebi da. Baš onako karijera onako ide da. Ispred petena, zaista onako... Putešestvijama, da, interesantnim. Da, pa Rumunija, kažem, posle super sezone u Italiji, gde smo mi na kraju, nisam rekao, završili treći u prvenstvu, što je možda bilo neko preko nekih očekivanja, ali opet shodno igrama i svemu, na kraju i realno, gde smo... Proreko koji je te godine osvojio kup šampiona poslednji pre ove sad sezone, da je Igor bio trener, njih smo recimo u polufinalu play-offa najviše i mučili i bile su stvarno guste utakmice i tvrde. Posle super sezone oni su malo tu otezali, odugovlačili sa produžetkom ugovora, umeđu vremenu se pojavila Steaua sa ponudom i ja iskreno nešto nisam hteo da čekam, ako sam hteo da ostanem u Italiji, da mi je bilo sve fantastično, kao što sam i rekao, nisam hteo da puno otežem i ja sa odlukom, supruga je već bila trudna, čekali smo ćerkicu i rešio sam da prihvatim ovu ponudu iz Steaue, iz Bukurešta, iz Rumunije, koja je isto već bila polako ne samo taj klub Steaua, nego i rumunski vaterpolo u nekom podizanju i već su odlazili naši igrači i strance su se više i više počeli da dovode, tako da sam već imao neke isto dobre preporuke i pre mene su bili naši igrači u tom klubu, a recimo Gojko je već bio 2-3 godine u drugom konkurentskom klubu Oradej, tako da sam zbog toga isto odlučio, znao sam da će to biti onako dobra konkurencija, jer je Steaua imala ambiciju da sruši Oradeju sa trona, jer je Oradeja pre toga 9 titula u nizu osvojila i oni su hteli da konačno osvoje, da vrate, su oni pre toga, pre njih bili prvaci. E sad, malkice su im te ambicije bile možda nerealne prethodnih sezona, pa čak i te sezone kad sam ja došao, možda na papiru Steaua, odnosno Oradeja imala za nijansu kvalitetniju ekipu, bili su od naših igrača Voja Čupić, Dušan Marković, a došao sam u Steaua ja, došao Nikola Murišić, crnogorac centar, Boven, Amerikanac, koji će sad igrati u Partizanu, tako je, i bio još jedan četvrti stranac, moglo je tri da moglo da se rotiraju, da igraju, levoruki Krizman iz Rijeke. I krenuli smo sezonu, da kažem, totalno nepoznanica, Rumunija, Bukurešt, iskreno imao sam neku blagu predrasudu i ako su mi svi govorili da je sve okej, opet o svemu tome šta, kako će sve to izgledati tamo i to, vezano isto i za život, ne samo za sportsko funkcionisanje. I kad sam došao, morao da priznam da sam bio sa mnogim stvarima iznenađen, kako i sa sportom, a opet i van bazena, ali opet van bazena više sa pozitivnim stvarima, gde, kažem, došao sam sa nekom polunegativnom predrasudom, a što se tiče bazena, više su me iznenađivale negativne stvari, nego što oni su otprilike i dalje zadržali te tekovine neke stare istočnjačke rumunsko-ruske škole i načina treninga. I što se samog načina i metodologije treniranja tiče, oni su trenirali kao Spartanci. Znači, ja u Rumuniji nisam trenirao nigde kao tamo, bukvalno. Znači, to je samo deviza što više i što jače. Kako u bazenu, tako i van njega. Znači, ne pridaje se puno značaj nekim taktikama i tehničkim nekim detaljima, nego je oni misle, ako dižem dobro tegove, ako udaram loptom o zid, ja ću biti u bazenu. Da. I ta neka deviza ih je vodila, što je meni bilo apsurdno. I stvarno sam prve godine, iako je krenulo dobro rezultatski i pobedili smo Oradeju, stvarno, međutim, izgubili smo kup u nekom momentu, koji je bio nezgodan više za nas, jer smo imali dosta reprezentativaca odmah nakon te velike pauze, mislim da je bilo Evropsko u Beogradu, baš tad na programu, i približavao se kraj sezone, ono, ne spuštamo gas što se tiče treninga, stvarno, to je trajalo, to su bili i sastanci, i video snimci, i sve ostalo, i dolazimo posljednje dva kola, pošto se tamo igralo dvokolo, nije lak sistem igranja, dvokolo, i to može da se desi da igrate jednu utakmicu uveče, a drugu sutradan, ujutru. I onda stvarno jako kratko vreme da se odmoriš, da se oporaviš za sledeću utakmicu. Obično ta druga utakmica ne liči ni na šta i sa jedne i sa druge strane. Mi smo imali Oradeju pred taj poslednji kolo ligaškog dela, gde je nama bio dovoljan bod da obezbedimo prvo mesto, smo ih dobili oba puta u Oradeji.
Međutim, prvu nas oni stvarno dobiju i to ubedljivo. I tu je opet se ispostavilo ono ranjeni protivnik najopasniji. Mi sutradan dobijemo glat i obezbedimo, i to bez Murišića, bez prvog centra, i obezbedimo prvo mesto pred play-off. I samim tim domaći teren koji je jako bitan tamo bio. I tu smo videli da možemo s njima da se nosimo i ubeđivo sam sve da možemo i da nismo ništa slabiji, iako se tako možda misli. I prve dve smo dobili, prvu utakmicu kod nas, kod kuće, golom recimo 7-8 sekundi pre kraja, drugu na penale i poveli 2-0. Tu se već onako još više počeli da verujemo da se približavamo tituli. Onda su druge dve bile u Oradeji gde su oni zasluženo dobili treću. Četvrta je bila isto na penale gde smo možda mi bili bliži pobedi, i onda peta utakmica je bila kod nas na bazenu gde je stvarno bila fantastična atmosfera, gde je bila nalik ovoj što smo pričali Zvezde i Radničkog kao na Tašmajdenu, gde su došli fudbalski navijači ste u Ini i gde je stvarno prštalo sve. Ima Gojko, ima interesantan izraz gde je bio pravi rumunski El Clasico. Tako da i mi smo ih stvarno tu utakmicu satrli, pobedili 12-5 od početka, smo ih nametnuli na naš gazdinski pristup i stvarno mi ta pobeda i ta titula draga. Zbog čega? Zato što sam pre toga izgubio 6 finala za redom. Znači ovde Zvezda, pa Barceloneta, pa u prvi trofej u Rumuniji kup, znači 6 finala za redom sam izgubio. I onda sedma sreća, da, recimo da je bila tako. Tako da mi je ta isto posebno, naravno uz moje isto dobre partije i sve, ali sam ja tokom te sezone govorio o sebi, ma nema šanse ovde da ostanem, iako je stvarno Vukovar je lep za život. I jako sličan Beogradu, u nekim stvarima možda čak i ispred Beograda, u nekima možda malo iza, ali Rumuni stvarno super iskustvo sa njima, momci odlični, mogu da kažem da iz te ekipe sad imam najviše kontakata i dalje, ajde što je najbliže i nekom kraju karijere, ali stvarno oni nas Srbe pogotovo jako cene, mi smo njihova, što oni ističu, pravoslavna braća, uvek dobro susedski odnosi, što isto apostrofiraju, koji datiraju još od odnosa Čaušesku, Tito, hidrocentrale na Đerdapu, oni isto to sve pamte, jer i dalje njih i dalje da kažem dotiču te tekovine i komunizma, i interesantna priča da je klub, odnosno sportsko društvo, i dalje organizovano po tom principu. Ono što sam ti pre emisije napomenuo, ste ovo je dalje vojni klub, a Dinamo je i dalje policijski klub. I uglavnom, ajde, fudbal se izdvojio kao firma za sebe i donekle košarka, ali svi ovi ostali sportovi, odbojka, rukomet, ragbi, za koji si me pitao, ragbi izuzetno isto popularan u Rumuniji, su svi, da kažem, pod jednim krovom vaterpolo i otprilike se finansiraju iz jednog od budžeta. Tako da to su te neke tekovine, nama je glavni, da kažem, glavni predsednik cele te sportske i svih sekcija je čovek general, onako sa činovima, koji je došao pred utakmicu, sećam se da nam dao neku podršku i to, ali oni kad su došli kad je on došao na bazen, to je kao da je došao Tito, bukvalno, znači svi mirno. A interesantno da i par igrača u ekipi je civilno zaposleno pri vojsci, i tako i on Dinamo recimo pri policiji, to je isto interesantno. To su te neke tekovine i dalje onih davnih vremena, zaostavštine, ali moram da napomenem da imaju fantastične uslove, da su recimo jedan i drugi novi bazeni i od Steaua i od Dinama, i da imaju još novih bazena, da imaju isto jedan jako dobar olimpijski kompleks malo van Bukurešta, tako da Oradea isto ima relativno nov bazen, i oni su opet druga priča, ovo malo bliže Beogradu, ali kažem, iz Bukurešta posle sam ostao još dve godine, jer sam, da, počeo sam da ti pričam da sam prve godine mislio da nema šanse da ostajem dalje, međutim, da, kad smo ovo uzeli titulu, onda se sve promenilo, onda su rekli šta god da kažeš može, i podigo isto i ugovor i sve, i vidim stvarno da su me i zavolili i prihvatili, i onda sam produžio na još dve godine sa njima, gde posle toga smo mi preuzeli primat posle te titule i da kažem prebacili stvari pod našu kontrolu, da smo sledećeg godina uzeli kup i prvenstvo dosta superiorno, a sledeće godine smo igrali, dobili smo wild card za Ligu šampiona,
I to je isto bilo neki neki omer da se klub jednostavno izmeri u nekim evropskim okvirima, ok, njima je jako bitno da se uzimaju ti domaći trofeji, ali da se vidi gde smo u odnosu na evropske ove najjače ekipe, znači imali smo direktno učešće sa tim wildcardom i tako da je isto i poslednja moja sezona tamo bila jako interesantna i zanimljiva sa puno utakmica, što kaže, gostili smo po prvi put najbolje evropske ekipe. Tako da, kažem, opet su i tu su došli domaći trofeji, da je već Oradea bila malo slabija, da se to već i nekako podrazumevalo. Tako da niš čega iz neke poluzemlje, na kraju jako lepa priča sportska i kažem, sa njima imam super odnos sa svima tamo u klubu, sa momcima, tako da jako su bliski nama, pošto su Balkanci. Još im ja kažem, vi ste ona loša kombinacija Latina i Balkanaca. Znači, to, i nisam ni znao, dok nisam otišao tamo, rumski, nešto nisam stvarno naučio, sam ga razumeo dosta. Sličan je najsličniji, recimo, italijanskom, ali da. Ima jako puno naših reči. Jako puno naših reči. Ne znam odakle, znači ja nisam mogao da verujem. Kad sam čuo, ja kažem, pa tako i mi kažemo isto. Tako da, i to me isto onako zapanjilo, ali je koren latinski, da. Da. Ajmo da završimo ovu priču. U stvari imamo još ovako dve stvari vezano za tvoju klubsku karijeru. Zemun je trebao da bude posljednja stanica. Ili tako, tu pa ne, došli... trebala je STU-a već da bude kraj. Da, trebala je STU-a, ali da. Neko si ti Zemun, pa si onda produži na Novi Beograd, jeste, znači kupilo se tu još tri godine posle toga. Sve je išlo neplanirano neko. Bukvalno. Pa da, STU-a je, vratio sam se kući, već je bilo vreme za povratak. Nisam bio sve vreme u Bukureštu sa porodicom, ćerkica je već bila sve starija i sve zrelija i onda kad su krenula pitanja tata kad ćeš da dođeš, tata kad ćemo da se vidimo i to, onda već, a iskreno malo me već i zasitilo i malo nedostatak nekog sportskog motiva, tamo se znalo već te treće godine da smo prvaci i bukvalno spremali smo se za mimo ove Lige šampiona za ne znam 3-4 jake utakmice tokom sezone, jake, opet jače da kažem, ne, oni su bili dosta slabiji od nas. I to mi se sve malo zasitilo i rešio sam da se vratim u Beograd bez konkretnog plana, više da čak i da završavam karijeru i sa nekim planom da se tražim nešto mimo vaterpola, pošto u tom momentu nije bila neka situacija što se tiče naših klubova ovde, da bih eventualno, ne kažem da nije bilo kontakata i poziva, ali jednostavno nisam hteo nešto da bude u nekoj polu priči sa ne znam jednim treningom i to pogotovo ne van Beograda. Tako da najviše sam se vratio zbog porodice i čekao sam taj neki posao mimo vaterpola, a priča sa Zemunom se izrodila više na nekoj prijateljskoj priči, osnovi liniji, da. I onda sam shvatio, ajde što da ne, oni su se polako podizali, a opet je to bio neki nivo koji sam ja mogao bez nekog velikog treninga i napora da ispratim i kažem, situacija u nekim drugim klubovima nije bila sjajna, da onda sam se spremio da ne bude nešto vajno i sjajno kad sam već tu, a opet sam shvatio da mi je to jedan dobar način za postepeni neki prestanak, znači da ne bude da sam ovako presekao odma oštro, nego da polako smanjujem intenzitet i treninga i utakmica i stresa i napora, mada mi koji smo navikli kad igramo utakmice, makar to bio i taj nivo, nemojmo da igramo onako, eto, tek tako, nego jasne. To se uvek maksimalan broj, maksimalan napor, maksimalna emocija i tako dalje, ponese vas jednostavno. Tako da, ta sezona u Zemunu opet interesanta, ja sam njima puno pomogao i video sam koliko je to njima značilo, smo ušli, igrali smo prvu A ligu i ušli u, zauzeli mesto, obezbedili mesto za sledeću sezonu za Jadransku ligu i kad se završila pred kraj te sezone se već Novi Beograd pojavio, mislim on je i postojao pre toga, ali se pojavio sa već ozbiljnom tendencijom podizanja, Vlada je došao u klub, kako za trenera prve ekipe, tako i za koordinatora svih ostalih selekcija i video me na bazenu i rekao što ne bi došao u Novi Beograd ako još uvek želiš da igraš, jer su oni isto bili taj nivo prva, iz prve B podizali su se, znači iz prve B su ušli u prvu A, to je taj nivo koji sam igrao sa Zemunom i kaže dogovorit ćemo se sve, može i trening i ovako i onako i koliko puta nedeljno sam ja već počeo to nešto da radim, taj posao mimo vaterpola i tako sam došao u Novi Beograd. Međutim,
sve se to naravno brzo promenilo. Klub je krenuo da se napravio već respektabilnu ekipicu da uđe u viši rang takmičenja za sledeću sezonu. Umeđu vremenu, da napomenem, sam igrao i najniži nivo takmičenja, letnju ligu, da, pod imenom Vukovi, gde je moglo da igra tri igrača iz domaćeg prvenstva i dva iz inostranstva. Da isprvo oni su mi rekli, ma ne moraš ni da igraš to, ne trebaš nam, kako su ekipe iz tog ranga počele da se pojačavaju isto sa nekim povratnicima iz inostranstva i sa nekim zvučnim imenima i igračkim i trenerskim. Onda je Aca Šapić, koji je bio trener te ekipe, rekao, ipak mi trebaš i ajde da isto sa minimumom treninga spremi se samo, ali mi trebaš, hoću da se plasiramo u viši rang kako bismo sledeće godine imali ekipu i u prvoj A i u prvoj B, tako da sam neplanirano igrao i za Vukove i to je isto jedno interesantno iskustvo sa njim kao trenerom tog leta. I plasirali smo se u viši rangi, tako da od sledeće sezone Novi Beograd imao dve ekipe, Novi Beograd i Vukovi, znači prva A i prva B liga. I mogu si sve da začiniš i osvajanje šampionske titule. Pa to je bilo sledeće sezone, a prethodna se već prekinula u stvari. Da. Ova nije se završila do kraja, a ova sledeća je već opet još jedan iskorak kluba, još jedno podizanje na još viši nivo. Već zvučnija imena počinju da dolaze u klub, reprezentativci, olimpijski šampioni, tako da opet usled korone drugačiji format takmičenja, drugačiji sistem i veće ambicije i što ti kažeš, posle nekog spuštanja na maksimalno najniži nivo i svega i treninga i opet vraćanje na najviši nivo u 37. godini, da. I opet, da, želja moja da se osvoji, što si ti rekao, titula, jer moram da priznam da mi je titula u Srbiji nedostajala. Da. I nedostaje. I nedostajeći. I ta isto, najviše sportska isto želja me je vukla da odigram još jednu sezonu, tako da eto, to je priča. A šta kaže telo? Ili moglo još? Pa telo je videlo ove druge godine po povratku, znači u Novom Beogradu, da može. Da može i dalje, da može i dalje. I krenuo sam, vratio se na najviši nivo i treninga, posle se to još i podizalo tokom ove sezone, tako da telo je reklo da može. Mada je bilo par situacija ove godine gde sam već video da je nije toliko ni telo, da je duša klokotala. Da, jeste, da. Tako da sam ja već video tamo negde novembar mesec da mi je već napor i trening i utakmica onako dosta veliki i da je ovo verovatno to poslednja sezona. Mislim, ne verovatno, nego... Đoli, imamo još one dva segmenta kojih treba da se dotaknemo. Ono što je meni interesantno, igrao si na Malti, igrao si u Brazilu, 2013. si bio na Malti, 2011. u Brazilu. Ajde malo da mi ispričaš o tim iskustvima, verujem da će i gledovacima biti interesantno. Pa na Malti sam bio tri leta za redom, tri godine za redom, znači 2013. 14. i 15. Mm-hmm. Jer tamo se igra letnja sezona. Nakon završetka sezone u svim evropskim zemljama igra se na Malti, znači počinje bukvalno 1. juna do kraja avgusta, traje tri meseca i jedna jako interesantna vaterpolo priča. Ovako, Malta zvuči možda čudno nekim ljudima van vaterpola, ali u vaterpolo svetu ljudi znaju da je ta letnja liga na Malti izuzetno atraktivna i propraćena, pogotovo tamo, i stvarno ljudi sa Malte, Maltežani, oni žive bukvalno za tu letnju ligu, ne samo ljudi koji rade u klubovima i sveta vaterpola, nego i navijači, pošto ima dosta klubova, iako je Malta malo ostrvo, jako gusto naseljeno, jako puno klubova i jako puno rivaliteta među tim i lokalitete. I onda je interesantno da bukvalno rivalitet postoji između dva kvarta i da su oni toliko zanešeni tim sportskim nabojem i čekaju jedva sve te utakmice i lepi bazen i onako sastoji se iz dva dela, dve strane tribina gde moraju da se podele navijači, s obzirom da jako često usled tolikog rivaliteta koji ne ide u neku negativu i neku
možda ponekad, ali ne sad u neko huliganstvo i šta ti ja znam, moraju da ih podele i da ih čak i primire. Jer oni stvarno iščekuju željno to leto i žive za to, pogotovo što je otvoren bazen, što je i letnja sezona i što nemaju puno drugih sportova, nekih drugih koji bi možda malo više okupirali. A opet i tendencija klubova da se dovode jako zvučna imena tamo. Znači, tamo je bilo i velikih igrača, šampiona i naravno da je to još jedan mamac za ljude, za navijače, da dođu da to pogledaju. Ali kažem, jako su verni svojim klubovima i posvećeni bukvalno do fanatizma i uživaju u tome. Znači, stvarno, dođu navijači sa trubama i sa, ne znam, ostalim rekvizitima, zastavama, živi se bukvalno za, pogotovo taj poslednji deo, kad dođu te utakmice za plasman, play-off, ili pre toga kad je, recimo, kup finale, ali pogotovo među imaju tamo klubovi koji se, da kažem, ne mrze, ali koji se ne vole i ne podnose, tako da ima nekih raznih lokaliteta i rivaliteta njima posebno bitnih. I onda je stvarno igranje tamo bilo interesantno. To je neki miks odmora i održavanja forme tokom leta, između dve sezone. Samo što utakmica je jedan dobar atak i na fiziku i na psihu, jer se mogu po dva stranca su bila, pa su smanjivali na jedan. I obično, pošto je kvalitet ostalih Maltežana dosta niži od drugih od stranaca, uhvati stranac stranca i onda kad vam dođe neko zvučno ime protiv koga igrate, onda je sve vreme, ako je on na Maltežanu, to je, što bi rekli ovi sportski komentatori, miss match bukvalno i već go u najavi. Tako da moraš ti da juriš stranca i očekuje se od tebe dosta. Imaju očekivanja velika kad dođe stranac, tako da nije lako. Ljudi misli, ako odskačeš kvalitetom od ostalih, nije lako igrati te utakmice, bude i pritiska. To ne znam da li su gosti puno pričali, možda ovako neformalno, ali stvarno bude pritisak i izuzetan kad dođu te završne utakmice, tako da stvarno jedno lepo iskustvo i lep život na Malti tokom, znači nešto između letovanja i treniranja. A Brazil? A Brazil je iskustvo isto interesantno. Na kraju te sezone u Herceg Novom, baš jedan od tvojih prethodnih gostiju, Felipe Perone, pošto je on ponikao u vaterpolo klubu Botafogo, i oni se isto deklarišu Brazilci, ovaj iz ovog kluba, ovaj iz onog kluba, dosta isto njih je organizovano kao kod nas po principu sportskog društva. On je recimo Botafogo, a njegov rođeni brat Kiko je Fluminense. Da, to je interesantna priča. I sportska društva i klubovi u vaterpolu su isto kao i u fudbalu, znači poznata imena fudbalska, ne znam, i Flamengo i ovi Sao Paula, Paineiros, Pineiros i tako dalje, sad ne mogu da se setim svih. Ima dosta klubova iz Rija i Sao Paula. I oni igraju uvek završni turnir kupa, negde opet kad se završi ovde sezona, negde u junu mesecu. I treba je tog leta da ide Petar Trbojević tamo kao stranac, međutim, da li je on produžio sezon, odnosno su valjda se plasirali na Final Four i onda im je otkazuju, tražili su nekog i ne znam kako se Felipe setio mene na nečiju preporuku i me zvao, jel si zainteresovan. To je opet neko jako lepo iskustvo, neki miks turizma i igranja. Turnir, moram da kažem, da je ozbiljan i u tom momentu je Brazil se polako već podizao za olimpijadu 2016. Da, i turnir je jako ozbiljan zato što dolaze ozbiljni igrači. Evo, samo ću reći da smo, moja ekipa Botafogo je finale, gde smo uspešni bili, došli do finale, igrali protiv Fluminense, za koga je igrao moj doskorašnji trener Vlada Vujasinović. Tako da on, Italijan Leo Sotani, a sa mnom je opet igrao Španac Adrian Delgado i sadašnji trener Španije David Martin. Smo bili zajedno, tako da i druge ekipe su imali isto ozbiljno leto. Pre mene su bili i Andrija Prlinović i Rađen i Stefan Mitrović u nekim klubovima, tako da ozbiljan je turnir, nije ni lak, mogu ti reći, da sam ja otišao posle jedno 15 dana odmora ovde, gde nisam ušao u bazen bukvalno, i kad sam došao tamo, možda jedan dan smo odradili jedan trening i onda smo otišli na finalni turnir gde je bilo, bogu mi, 5-6 utakmica onako u 3-4 dana i gde se dizao nivo stvarno vaterpola, gde su onako Brazilci nezgodni, prgavi su, tvrdi su isto u duelima i u igri, tako da nije bilo baš lako za igranje, ali kažem, i tu smo napravili lep rezultat i posle toga sam i ostao
u turistički malo u Riju ovaj par dana i imao sam sreću da su stvarno svi ti momci iz ekipe i trener bili super, pa su me vodali s voda. Ne znam koju tvoju emisiju rekao, da li, ja mislim Uroš kad je bio trener, da nije vidio ništa od Rija, kad je bila olimpijada, ja mogu da se pohvalim da sam stvarno... Da si vidio. Da sam vidio, tako je, ako mu je za uteku. Ništa, ispričajmo. Da, reći ćemo, da, da. Ovaj... Stvarno, Đole, ovako impresivna karijera, onako šira javnost možda ne zna, ti si ovaj prošao sve juniorske selekcije, reprezentacije, bio si i kapiten generacije koja je bila i svetski i evropski šampion, verujem da ovako baš pamtiš lepo ta vremena kada ste onako harali svetom i Evropom, a pritom biti kapiten reprezentacije, nema veće časti od toga, sigurno. A naravno, mislim, to je... Sad ću reći neku floskulu, ali to jeste najveća čast. Iako možda u tim godinama još uvek nisi 100% svestan, ali se učiš da je to najveća i vaspitavaš tako, da je to jeste najveća čast. Fantastična generacija ta 83. Bili smo i evropski i svetski prvaci. Jeste, meni je drago da sam bio kapiten svim tim momcima koji su posle napravili fantastične karijere, Boris Loković, Predra Jokić, Boba Nikić, Gojko Pjetlović, Marko Ćuk, Mlađan Janović, i bili su tu već i ovi mlađi u toj ekipi koji su 85. koji su nadolazili, Fića 87. ali igra u prvih sedam, recimo, tad se već videlo da je van serijski i da je klasa nad klasama. Dule Pjetlović, Nikola Rađen, Andrijas isto, posljednji turnir je već se pojavio, tako da stvarno jedna fantastična, evo i po imenima, poslije i po karijerama ekipa. Dejan Udovičić je bio selektor i to su bile ozbiljne pripreme, više nedeljne, više mesečne, drill pravi. Dosta nas je već bilo priključeno ja selekciji u tom periodu, jer sećam se da su nama za svetsko prvenstvo u Napolju je bilo, to je 2003. svetsko juniorsko, su nam Boba Nikić, Peđa Jokić i Boris Loković došli direktno sa svetskog prvenstva u Barceloni, već su bili ja reprezentativci, ostali su isto već bili na širen spisku, na pripremama, i ja sam čak bio na pripremama i pre toga i u tom nekom periodu dok sam još uvek bio junior, tako da svi smo bili u tom jednom sistemu tadašnjem reprezentativnom, tako da svi ti rezultati nisu bili uopšte iznenađenje. Đole, ono što nedostaje sigurno, eto, verujem da je to neka žal koju ćeš imati da nisi igrao ni na jednom velikom takmičenju za reprezentaciju. Pa jeste, sigurno da postoji žal, ali opet s druge strane ja sam pošten prema sebi i realan i iskren da u većini situacije nije bilo mesta. Znači, spadam u taj sloj, tu kategoriju dobrih klubskih, čak i boljih, viši nivo klubskih igrača, tako da stvarno postoji gradacija naravno u svemu, i onda sam dosta i realan i znam da je uvek bilo boljih. Rekao sam ti, u onom periodu do 2008. stvarno bilo nemoguće prići reprezentaciji, kakve su veličine sve tamo bile, jer smo bili zajedno sa Crnom Gorom. Nakon toga možda sam mogao da budem na, recimo, pripremama i nekom užem krugu kandidata, pa da se, recimo, selektor odluči, ali, kažem, nije me zvao odluka takva, jednostavno, poštujem, ali sam opet i donekli realan da znam, pogotovo sad, posle generacije, kad su se oni podeli, kad su stasali, stvarno su momci svi superstarovi, nedodirljivi, i otprilike znam gde je neko moje mesto i s te strane ne želim, a opet ovako igrački, to sigurno da postoji žal da možda jedno takmičenje sam zaigrao za reprezentaciju ovu seniorsku. Bio sam više puta, kao što sam i napomenuo i što si ti napomenuo, na pripremama. Da, 2004. si recimo bio. Tako je, da, cele pripreme pred Atinu, da. Eto, tako da opet... Tako je, kako je, zadovoljan sam i sa svim ovim. Igro si i na dve univerzijade također. Jest, dve univerzijade, da, to su u stvari, tad su se slale kao B reprezentacije. Mm-hmm. 2001. i 2007. znači posle ovih 13 najboljih, posle njih ovo najbolje što je u to vreme zemlja imala. Tako da, kažem, drago mi zbog toga, i to su isto interesantna takmičenja i iskustva, i
sve u svemu sam više nego zadovoljan celom karijerom. Ajmo pre pitanja gledalaca da čujemo još jedno uključenje. Zdravo svima, zdravo Đole. Prvo želim da ti čestitam na izvanrednoj vaterpolo karijeri, kako si ostavio za sebe, na tome da si bio uvek pravi predstavnik srpske vaterpolo škole, školovan igrač koji je prošao sve vidove selekcije i da si to jako dobro predstavljao uvek i na svakom mestu, tako da stvarno kapa dole za celu karijeru. I da ti naravno poželim puno sreće na ovom novom poslu. Sigurno sam da će na početku ti bude malo teže, ali sam isto tako siguran da ćeš se vrlo dobro snaći i da ćeš dobro uplivati i u ove nove vode trenerske. Pitanje za tebe bi bilo da eto, probaš da napraviš paralelu i između rada srpskih domaćih trenera i onih trenera iz inostranstva, a da se malo tu, kad su treneri iz inostranstva u pitanju, da se malo više zadržiš na trenerima iz Crne Gore, s obzirom se i tamo proveo dosta vremena. Veliki pozdrav, čao. Hvala Žiletu Gociću na uključenju. Hvala Žiletu prvo na epitetima i u vezi karijere, a on me je posle gađao sa stručnim pitanjem. Pa, da. Sad ste kolege, opet ste kolege. Tako je, tako, opet smo kolege. Opet ste kolege. Da. Nismo ni prestajali. Nikad niste prestali, budete kolege. Da. Tačno je, lepo je rekao da je i ona i ja smo reprezenti te neke naše škole i sistema koji je dugo bio i dalje je prisutan, što Partizana, što reprezentacije, to je manje više bilo izjednačeno i isto. I nakon odlaska iz Partizana onda sam imao iskustvo i priliku da se susrećem sa drugim, recimo, metodama i načinima rada drugih trenera. Znači, Žile se tu posebno apostrofirao je Crnu Goru, zadržao se tamo. Sada mikrofon malo da približiš. Pa u Crnoj Gori mi recimo bio prvo Mirko Vičević, koji je opet tipičan taj predstavnik stare eksiju škole, znači 100%, čak je i njemu Bata bio jedan od mentora u to vreme i dolazio na neke naše treninge, tako da mislim da sam sve rekao sa time. Ivica Tucak, opet za nijansu drugačiji, ali dosta sličan i dosta i on apostrofirao rad sa Nikolom Stamenićem dok je bio igrač. Tako da je, što se tiče naših tih trenera u Crnoj Gori i Srbiji, sve to manje više slično, jako i identično. Sad svako nešto primeni, Mirko je nešto primenjivo, neke metodice iz Italije, recimo vezane za sam stručni rad u bazenu ili za neku malo psihologiju van bazena, Ivica takođe, ali je otprilike neka baza i sve ostalo je ona naša stara XU škola, filozofija, doktrina koja je ceo naš vaterpolo, srpski pogotovo, dovela, mislim ranije jugoslovenski, do tih visina. Tako da opet imalo je što da se nauči i od ovih u drugim zemljama. Recimo, rekao sam, apostrofirao sam Gua Baldinetija u Italiji, koji je fantastičan taktičar i fantastičan motivator pre utakmice. Stvarno i dalje su mi ostali njegovi motivacioni govori u glavi. Španija opet dugo je bio prisutan princip i sistem rada Dragana Matutinovića, koji je bio njihov selektor od 88. mislim do 92. Vodio ih na olimpijadi u Barceloni. Barceloni, da. Da, što je opet ima veze sa našom nekom i oni su dosta od njega, mada je on malo bio surov sa tim fizikalijama i to apostrofiraju cela ta, pogotovo generacija, jer sam golman s kojim sam igrao je prolazio sve te pripreme i drilove sa njim i posle Gabi Hernandez takođe. Tako da se sve vrti opet oko nas. Što se tiče Francuske, isto tako je bio taj trener kome je Nikola bio trener u Marseju, pa je bio, pominje svaki dan Nikola i pokušavao je da tamo implementira i primeni neke naše principe, što baš nije tako lako išlo u Francuskoj.
Eto, to je, Rumunija opet je, eto, rekao sam koji je princip rumunski stari, što isto nisam očekivao tog trenera, misleći da on dugo igrao preko van Rumunije, tako da eto, svuda sam nešto video i kupio. Dobro, idemo na pitanja gledalaca. Ti si jedan vrlo zahvalan sagovornik, s obzirom da si mnogo toga što ima pitanje već ispričao, ali ima nekih interesantnih koje sam sačuvao. Pre svega pozdravljate Aleksandar Pantić, znaš ko je? Aha. Aleksandar Pantić. Igrao sa mojim bratom, da. Jeste, i prvo pitanje njegovo je, kaže, koliko mu je teško da se prilagodi stalnim promjenama pravila, s obzirom da je počeo karijeru u eri relativno statičnog vaterpola, završio u eri znatno ubrzanog. E, dobro pitanje. Odlično pitanje. Jeste, da. Odlično. Pa to sam baš sa kim komentarisao, mislim sa Avrom, tokom ove sezone, izašao je na YouTube-u klip iz finala play-offa 95. Beča i Partizan, i interesantno je bilo pogledati jer sam tu bio klinac na Banjici, interesantno zbog više stvari, ali u vezi ovog pitanja delo je kao da je malo brži usporeni snimak, otprilike kao da iz ove sad perspektive i sa pokretima i sa pravilima i sa svim ostalim, znači znaju, pošto je stručan odgovor, više je sve bilo u vertikali, a manje u horizontali, i ako je to tad bio vrhunski nivo vaterpola i fantastične su bile obe ekipe, ali sad s ove strane kad gledam to, evo 26 godina unazad, jeste drugačije, a meni, s obzirom kako sam sve to nekako u hodu i donesu se nova pravila, pa treba neka adaptacija po, ne znam, pola godine, godinu, i onda sad nije to odjednom bilo tako, sigurno da u početku nije bilo lako naviknuti se, ali nekako su se menjali ti i trendovi i pravila i adaptacija je jednostavno morala da bude na njih. Ovako, polu, sad s ove distance polu neosetno, ali sigurno da je trebalo vremena da se u jednom momentu navikneš na ovo pravilo ili na ono pravilo, pa sad se izbacilo se blok sa dve ruke, pa korner od, samo je bio od igrača, nema kornera, tako da bloka, tako da eto, ali nekako sad s ove distance jeste se stvarno menjalo i ubrzao se vaterpolo i mnogo više, pogotovo u periodu tog mog igranja je fizikalija i fizičke predispozicije su došle do izražaja i to se isto menjalo, tako da eto, uspeo sam da se nekako naviknem i drago mi je, mislim, a nisam puno menjao ovu konstituciju i muskulaturu, da. Aleksandar pita, kaže, da li je i Đole zaljubljenik u američki fudbal kao njegov brat, i ako jeste, koji mu je omiljeni klub i zašto? Nisam, moram da je razočaram, možda imala neku dojavu da jesam, ali zna sigurno da moj brat je veliki zaljubljenik. Pa moj brat živi tamo već 15 godina i pravi Amerikanac, i s tim, dobro, ne mora samo na osnovu toga da prati američki fudbal, ali recimo američki fudbal, pošto je tipičan evropski sport, mene nije indoktrinirao i ja se nisam primio na njega kao isto mnogi odavde, kaže, ne mora samo da budeš tamo da bi ga pratio, ali ga on prati to i prati NBA i stalno sad kad su utakmice bile i finala, stalno mi, pogotovo za NBA, to pratimo zajedno, a za NFL to prati on sam, tako da nisam zahvalan i pozvan sagovornik da pričam o NFL-u. To ćemo onda sa Dačom, pošto Dač je pasionirani, sledeći put da pričamo malo više o NFL-u. Još jedno Aleksandrovo pitanje, mada mi ponavlja se, ali želim da ga postavim zato što on uvek ima dobra pitanja. Kaže, gledao sam nedavnu utakmicu finala Len Kupa sa Savonom u kojoj Đole bio akter, pretpostavljam da misli na Partizan. Verovatno, da. Kaže, da li mu je najbolja utakmica u životu i da li se seća atmosfere koja je vladala na tribinama? Pretpostavljam da je zbog toga Beograd u pitanju Partizan. Pa recimo, utakmica jedna od, nije možda najbolja, atmosfera sigurno. Ta atmosfera, dobro sam setio toga, i to i meni ostalo. Evo, sad sam se i naježio. A on je u to vreme igrao, bio je tu. On je bio je u mlađim selekcijama. Mlađim selekcijama, da. Jeste nevjerovatna atmosfera. Pun bazen, ne znam koliko hiljada navijača, dobro, ne može, ne znam, dve i recimo i nešto, koliko fudbalskih navijača, grobara, kop, grmi, ne čuješ samog sebe, bukvalno jedva se čuje zvižduk. Stvarno, to mi je možda najlepša atmosfera u kojoj sam igrao. Mislim, ove su bile fantastične, da se ne naljute, pošto se na Partizana, da se naljute Zvezdini navijači, isto na Tašmajdanu koje smo igrali, to je isto fantastično bilo. To je stvarno pun bazen, grme navijači, isto ne čuješ samog sebe, zvižduk jako teško se čuje, bez obzira i kad te bodre i kad navijaju protiv tebe, odnosno bodre tvog protivnika,
veliko je zadovoljstvo i gušt igrati u takvoj atmosferi, stvarno. I pogotovo ekipe koje imaju vetar u leđa od tih navijača su sigurno do 20-30% bolje u takvom ambijentu. I kažem, svi imaju uživanje da se igra u takvim ambijentima. Ali dobro sam setio, Savone jeste fantastična atmosfera. Da. A on ima sjajna pitanja, ono, da. Mislim, a ne pita uvek, znaš, znači uvek izabere ovaj... Možda kad gosti ga... Inspirišu ga gosti, inspirišu ga gosti u zavisnosti od nekih perioda kada je on ovaj bio u bazenu. Vrlo ovako drag saradnik. Pozdrav za Aleksandra i ovom prilikom. A naša Aleksandra, moram sad da izdvojim ova neka njena pitanja, molim ti da budeš koncizan, kaže kakve uspomene ga vežu za Šumadiju i skoro nam je bio gost Uroš Stevanović koji važi jednog od najperspektivnijih trenera, kakvo je njegovo mišljenje u Urošu i kako je bilo sarađivati sa njim? U Šumadiji sam rekao već, bilo je fantastično, da. Sjajno, van bazena, super ambijent za život i za sportsku karijeru. A što se tiče Uroša, sve najbolje o njegovom, i ne bih ga već svrstao u mladog trenera, pa, već da. Ima zavidno iskustvo na svim nivoima, na najvišem pogotovo, zavidne rezultate, tako da sve najbolje o bivšem treneru, isto pošto mi je bio u Kragujevcu, kratak period mi je bio trener, a takođe smo igrali zajedno, isto to da pomenem, u Partizanu, u jednom momentu u mlađim kategorijama, on je došao 82. Bio je princip da se spajaju 82. pola 83. tako da smo uhvatili jedan period da smo bili zajedno i da smo igrali u mlađim kategorijama Partizana, da. Aleksandar pita, kaže, kao kapitan Nove Beograda apelovao je na upis novih članova i pozivao mlade da se priključe. Kako on gleda na situaciju sa mlađim kategorijama, da li brojni uspisi privlače decu i imali Srbija budućnost u ovom sportu? Pa Srbija sigurno ima budućnost, a što se tiče uspeha, koliko oni animiraju mlađu decu, pa iskren da budem tu i tamo, i da i ne. Animiraju, ali mislim da može to i više da utiče i bolje. Sad je to dosta i do same dece, koliko će se oni zainteresovati za sam vaterpolo i generalno za sport. Tako da nije samo do, mislim da što se toga tiče vaterpolo, sa uspesima je uradio sve, a naravno uvek može da se poboljša i sa samom animacijom svakog kluba zasebno, a naravno plus će uvek biti neki uspeh što klubski, što reprezentativni, samo može da donese plus, ali opet kažem da može to i bolje, odnosno da se u većem broju deca odlučuju, odnosno da postoje animirana za vaterpolo. Kaže, ima li nešto kao igrač na treningu nije volao da radi, a sada na tome insistira kao trener? Uf, teško pitanje. Pa nisam volao, recimo, u teretani, ja dižem tegove. Aha. A znam da je sad to jedan od bitnih segmenata i delova rada koji ne mora da bude ključan, ali je bitan i mora da se upražnjava tokom trenažnog procesa. Kako ti se dopala Lombardija, kakav je boost u Arsiciju kao grad? Pa moram da kažem samo da ja taj period u boostu Arsiciju kluba nisam zahvatio, zato što sam ja bio u Mantovi, kao što sam rekao, a klub se, tačno je, sledeće sezone prebacio u Busto, što je pored Milana, i to je još veći grad u odnosu na Mantovu. Pele Zimonjić, recimo, s kojim sam igrao zajedno tamo i s kojim sam u kontaktu, isto mi kaže da je, recimo, Busto mnogo veći i više mu je prijao za život. Daleko od toga da mu Mantova nije prijala, ali da je još bolji, još lepši, jer je Mantova baš maleckko mesto, Busto je malo veći i tu je, ne znam, blizu Milano, Como i, mislim, jedan i drugi su lepi gradovi na lepim mestima, ali ovo je još bolje, kaže. A još dve stvari. Leno, najteži plivački trening i vremena na 50, 100 i 200 metara, ovo je njegovo standardno pitanje. Najteži plivački trening. Da, to je možda test kod Dejana Udovičića 5 puta 200, recimo. Dobro. To, da je, sećam se, on... To smo plivali u prvom timu gde on mora da donosi kašičicu šećera i tu nekima pored, da ih sad ne imenujem. Ali ja sam isto sve zvezde brojao posle, kad smo završio u poslednju. A vremena na 200, 2.03,
na 156, a na 50, 24. To nikad nisam plivao, niti ću. Iz vode sve. Da. Kaži mi, čekaj da im, Amerika, to smo pričali, nisi imao tamo ponuda? Ili, nisam. Kažem, da. Moj brat je otišao tamo, da. Nisam imao ponuda za studiranje, ja sam imao neku drugačiju priču ovde, nije me uopšte to ni interesovalo, tako da uvek sam bio bliži Evropi. Da. E, kaži mi, evo, Goga, interesantno pitanje, kaže, odnos sa sudijama, da li se sećaš neki neprijatni situaciju u bazenu, da li si imao uopšte? Pa bilo je par puta, da. Uh-huh. Sećam se na Malti, baš. Bilo je i u drugim zemljama, ali nije. Nije da nije, a? Da. Sećam se, posle na Malti sam dobio jednu utakmicu suspenzije i onda su mi iz kluba rekli, ajde idemo da daš neku izjavu da se ublaži, pošto je bila automatski jedna utakmica u zavisnosti od težine prekršaja ili čita između redova težine reči koje si uputio, možda bude i više. I onda smo otišli i ja sam, ovaj mi je rekao iz kluba, kaže, napiši da sudiju pre toga ništa nisi razumeo, ali između redova on je tebe sve razumeo što si mu rekao. tako da, i dobro, proći ću ipak sa jednom utakmicom suspenzije. Aj, pre nego što se još dotaknemo porodice, samo mi kaži ovo, pošto ulazimo polako u olimpijski turnir, u nedelju već kreće, šta očekuješ od Tokije? Pa prvo očekujem jedan jako interesantan turnir, ovako generalno sa neke strane vaterpolo trenera, radnika, da kažem, a s druge strane, što se tiče rezultatski, to je jako teško predvideti, ne samo rezultatski, nego inače, usled cele situacije unazad, oko ove pandemije, oko tamo protokola, nadam se da će sve biti okej, i sigurno neće biti samim sportistima, ne samo vaterpolistima, nego svima lako da učestvuju i participiraju, vjerojatno postoji mali niz protokola dnevnih, na dnevnom nivou pred utakmicu, tako da će sigurno s te strane im biti specifično. Jako težak i zahtevan turnir, jako teška grupa, odmah se naravno prebacujem na našu reprezentaciju, jako teška grupa, i što je i selektor naš Dejan rekao, ajde za početak da se prođe ta grupa, pošto, što ja mislim da ipak neće dolaziti u pitanje, mada je u Riju bilo u jednom momentu stani pani oko toga, a pa poslije da se ide iz utakmice u utakmicu, jer kažem, svaki protivnik je izuzetno zahtevan, naši su, ne moram da trošim reči o njima, fantastična generacija, super starovi, poslednji turnir, sigurno će, oni su veliki šampioni i imaju taj šampionski virus u sebi i nadam se da će izbiti sad na površinu i sigurno se neće zadovoljiti, pucaće na najviše, neće se zadovoljiti, eto tek, ne znam, prolazom grupe ili prolazom četvrtfinala, ali mislim da sad ne zavisi baš sve od nas, ali daleko od toga, nismo apsolutni favoriti kao što smo bili u Riju, da svi, ne znam, beže od nas, ali opet im nije sve jedno kad na koga god budemo došli u tom četvrtfinalu i drugi su se podigli i što je normalno, naši igrači su već i fizički već manje možda potentni nego ranije, pogotovo što ima puno utakmica, znači to je minimum 7 jakih i teških utakmica na turniru, treba sve to izdržati, ali mislim da su oni za to kadri i ovako već u ovim ozbiljnim i zrelim godinama veliki su šampioni i nadam se da će to i potvrditi opet. Đole, najslađe za kraj, porodica, redi da porodica, da ih za kraj i da ih pozdravimo, da. I da supruga, tako je. Da, između ostalog, Aleksandar ti je čestitao i rođenje sina, to sam zaboravio. Jeste, da ti kažem. Jeste, evo, na današnji dan, tačno pre 5 meseci. Da. Luka, Lena, starija ćerka, uskoro će 6 godina, supruga Dada, ništa, moj temelj svega, kao i kod svih, i evo, pozdravim ih ovom prilikom, pošto su na moru. Pridružit ću im se sredinom, posle olimpijade, sredinom avgusta. Dobro, da, znači, uživo i pozdrav i sa moje strane. Neko sreća prati sve tebe, pogotovo sada na ovom trenerskom poslu. I super je što vi, bivši igrači, ostajete u vaterpolu, što dajete neki novi temelj,
učili ste od pravih ljudi i sada je red došao da to znanje koje ste stekli da prenosite tvoje mladi i da na taj način srpski vaterpolo ostaje tako je. Onako u vrhu i baš vas ima sada i dosta, da kažem, što je stvarno super. Pa hvala ti na lepim i rečima i željama. Kao što si rekao, želja mi je da to bogato znanje prenesem. Do sad sam to radio možda na neki drugi način, evo kao kapiten, bi kao najstariji, ubedljivo najstariji igrač ove poslednje sezone u ekipi, a sad kao trener, jedna totalno drugačija uloga, drugačiji početak, pa nadam se da ću biti uspešan i u tome, onako put za sada u nepoznato, ali što kaže, spreman sam isto da naporno treniram, radim, pa vidjet ćemo dokle će me to odvesti. Đole, ima nešto da te nisam pitao, a hteo bih da istakneš? Kako si ti prošla ova dva sata, pa i koji minut više? Pa prošlo je fantastično, stvarno. Ne znam, s moje strane, pošto sam ja uglavnom odgovarao, nije bilo ništa što sam hteo nešto posebno da istaknem, da kažem, okay. A da nisam možda rekao. Sad, da li me nisi pitao, možda ćeš se setiti sad kada izađemo iz studija, pa kaže, mogli smo i ovo još, ali mislim toga da ima uvek. Da, toga ima uvek. Možda da ostavimo za neku drugu priliku. Teo sam ti kažem, bit će prilika, sad ulaziš u novi svet, trenerski svet, tako da ćemo imati mislim, tema za razgovor. Ima sigurno, da, ali, sigurno. Ali ovo je bila najviše tema, osvrt na karijeru, tako da je, mislim tako da smo tu, ako ne sve, onda dosta toga rekli. Đole, hvala ti puno na izvojenom vremenu, na gostovanju u ovom podcastu. Družit ćemo se još. Ja vas pozdravljam. Pratite Instagram profil kako moj, tako i pod kapicom i za sledeću nedelju još ne mogu da potvrdim ko će biti gost, ali svakako ćemo se potruditi da bude još neko vrlo interesantan iz sveta vaterpola. Uživajte u ovom razgovoru sa Đoletom Filipovićem, pratite Olimpijske igre i družimo se ponovo sledeće nedelje.